Danas su nam gosti iz manastira Gornjak. Dobar dan svima i dobrodošli. Pomaže Bog. Hristos vaskrse. Prelep manastir koji je vrlo blizu manastira Tumane, a o njemu ne znamo dovoljno. Ja mislim da daleko od toga da znamo dovoljno, ali pričat ćemo o svemu. Pričat ćemo danas i o tome i o Kosovskom zavetu ćete čuti danas, pošto je počelo da se pominje sve češće i u Skupštini i u svakodnevnom govoru i među narodu. Ali pre svega da se posvetimo onome, da se vratimo sebi, što bi naši rekli dok još imamo kome. Sa nama je jeromonah Gavrilo, dobar dan. Dobar dan, pomaže Bog. Vi ste prešli iz manastira Tumane u manastir Gornjak. Kako je to? Pretpostavljam da ste prvo krenuli da pomognete ocu Petru, da se pomogne monahinjama iz tog manastira. Da, vladika je 2021. godine. Vladiku Petra tada protosinđela i mene prebacio u manastir Gornjak. Tamo su bile dve starice, mati Gumanija Veronika i mati Marta, koje su već u 7. i 8. deceniji života. I tako da blagoslovom vladike Ignjatija, potpomognuti naravno igumanom Dimitrijem iz manastira Tumana i svom bratijom, krećemo, da kažemo, jednu fazu obnove manastira Gornjaka, koja evo i dan danas traje.
Manastir je počeo da se zide 1379. Ja sam htjela kažem, oprostite ako pogrešim, 1379. godine i prošao je razne faze, o tome ćemo pričati, imamo istoričara. Međutim, ono što se sada dešava je da se okuplja sve veći broj ljudi i da taj manastir dobija i u narodu, na toj ispravnoj popularnosti. Znam koliko ste uporni, znam šta je ta bratija uradila, ali u jednom trenutku počinje da se skuplja zaista ozbiljno veliki broj ljudi. Koliko ste vi u mogućnosti da vam se svako obrati, da se vi svakome obratite? Kako je to sad počelo funkcionirati? Pa trudimo se, svako ko tamo živi, da kažemo, dajemo maksimalno sebe za taj narod, za molitvu, za izgradnju te svetinje, jer to u stvari jeste naš put i put monaha i put svakog hrišćanina, da kažemo da nosimo bremena jedni drugi, bez obzira koliko neko dođe i sa nekom mukom i sa teškoćom i sa bilo čim da dođe kod nas, mi gledamo da tom narodu olakšamo, da kažemo, celokupan njihovu muku, patnju, brigu i to, ali također da podelimo radost i našu radost i obnove i praznika i manastira i svega. Tako da skupljamo tu jednu malu zajednicu, malo stado Hristovo, da kažemo, oko tog manastira, ali hvala Bogu da tu sve više i više ljudi dolazi. E, to sam htjela da spita. Narod se budi iz samog kraja, ali dolazi naravno iz drugih krajeva Srbije, iz cele Srbije. E, to sam htjela da vas pitam, oče Gavrilo. Cilj jeste da dođe što veći broj ljudi. I mi smo često pričali o tome da ako negde narod treba da se okuplja, da to ne treba da bude nacionalni stadion, ni jedan stadion, zaista ni jedan stadion, koliko treba da budu manastiri. I sada kada je Tumane to uspelo, sada je to jedan ozbiljan broj ljudi. Jel vi očekujete, jer se nadate, jel vama cilj da se to isto desi u manastiru Gornjak? Pa znate kako, cilj, naravno i naše dobre želje jesu da svako pronađe sebe na svakom mestu, da kažemo. Tako da mi u manastiru Gornjak gledamo i trudimo se da i ono što smo naučili u manastiru Tumane i svugde, da zadržimo tu, da kažemo, gostoljubivost svakom ko dođe u taj manastir. Naravno, tu su i svetitelji koji, gde imamo Svetog Grigorija, sad i kneza Lazara, njegove mošti tu, da ljudi mogu celokupan svoj život, da kažemo, da i neki mir koji u svetu nemaju ili na nekim drugim mestima, da tu pronađu, da tu, da kažemo, da to oživi životom tog naroda. Sa nama je monah Lazar, pomože Bog, dobrodošli, oče Lazare. Bog pomogao Hristos Vaskrse. Va, istina Vaskrse. Nek su srećni ovi vaskršnji praznici vama, vašoj redakciji, našim gledalcima. Hvala vam na pozivu. Hvala vam što ste došli. I hvala vam na tom, eto, što je vaša medijska kuća jedan vesnik reči crkve koje je preko potrebno danas da se čuje. Vaša emisija jeste sigurno gledana i hvala vam na tome što nam omogućavate da svojim nekim prisustvom i svojim nekim rečima prenesemo poruku narodu koju sam siguran da je danas onako preko potrebna. Jeste preko potrebna. Vi ste pravo iz sveta došli u manastir Gornjak. To je prvi manastir, tamo ste prošli iskušenistvo, je li tako? Jeste. I ostali u tom manastiru. Jeste. Koliko to traje i koje su se razlike desile u tome? Pa je ovako, moj život svetovni je bio, kada saberem i oduzmem, generalno lep i bio sam srećan, ali je uvek falilo nešto. Uvek je falila ta jedan delić slagalice da bi ja bio u potpunosti ispunjen. Poslednjih 7-8 godina ta slagalica je sama od sebe krenula da se izgrađuje kroz život u crkvi. I punoća svega toga je kulminirala monaškim prizivom koji mi se javio 2021. godine, negde tokom leta. Obnovom jedne crkve u Despotovcu, kada sam otišao da ocima koji su tamo služitelji i narodu koji je tamo onako jako pobožan, pomognem nekim svojim doprinosom. Eto, nisam neki vrsni majstor i zidara, ali sam dobar fizikalac. Mogao sam da potegnem koji džak, da ubacim koju lopatu u mešalicu. I jednostavno sam tu shvatio da
to što je uzneseno Hristu bilo je mene činilo nikada srećnijim. Odlazim kući bez ikakve novčane nadoknade, ali sa jednom nebeskom nadoknadom. To je možda neobjašnjivo rečima ili osjećanje, ali tu sam shvatio da možda moj život mogu tako da provedem u celini. I kada sam pričao sa svojim duhovnikom, zatim sa svojom porodicom, svima je bilo jasno o čemu se radi i kuda mene zapravo put dalje vodi. Tako da Bog je hteo da to bude manastir Gornjak i to se nekako spontano desilo. Zapravo kada sam čuo da se obnavlja prva zadužbina svetoga kneza Lazara, nije bilo dileme više. Mesec dana je trebalo da neke svoje svetovne formalnosti privedem kraju i da stupim u bratstvo, gde su me dočekali vladika Petar i jeromonah Gavrilo i odatle smo krenuli da pišemo neke nove stranice gornjačke istorije. Jesi osetio sličnosti između vas, Petra, Gavrila? Da, mi smo svi na neki način tu približnih godina, što je možda i bitno da se lakše razumemo, da lakše iskomuniciramo između sebe. Svakako smo dosta i različiti, ali imamo isti cilj, pa ta različitost uopšte nije onda dovođena u pitanje zbog bilo čega, ali taj put kojim smo mi krenuli je upućen ka istom cilju, da li neko prilazi sa leve strane, neko sa desne strane, neko centralno, nije ni bitno, svako krči svoju stazu i donosi određeni doprinos. Ja ću još o tome da vas pitam u nastavku emisije. Možda tako i najbolje objasnimo i ta osjećanja i to što vi kažete za sve te ljude koji traže mir, koji su ga našli trajno ili koji traže tu pozajmicu tog vašeg mira. Mislim da će im danas mnogo toga biti jasnije. Sa nama je poklonik manastira Gornjak, gospodin Goran Kovačević. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Vi živite, pretpostavljam, u tim krajevima ili vas je nešto drugo privuklo? Tu sam do samog manastira, malte ne, drugo, treće selo. Malo Lole. I od kada, verovatno od detinjstva? Pa od svoje 18. godine, već od 85. 6. godine sam uz majku uvek, kad je trebalo da se pomogne za slavu, za proslavu, za doček vladike, za sve što je trebalo da se pomogne, tu smo bili uz majku. Ne samo ja, mnogo njenih ljudi, ali ja sam jedan od njih. Tako da smo uvek bili tu kad je bilo potrebno da se pomogne, da se skupi letina za stoku, da se pomogne. Sve što trebalo da se pomogne, pomogli smo. Tu postoji jedan izvor o kome će kasnije razgovaramo. Koliko ljudi dolazi na taj izvor i zašto? To je izvor iza manastira koji je svake godine 6. maja na Đurđevdan narod hrli i žuri da tu prihvati vodicu za okice, da se umije, da se okrepi malo. Jako je jaka i čista je voda za oči što se tiče bolesti očiju, pa narod svake godine hrli i žuri da tu vodicu, ona je samo tada, na sam dan Đurđevdana 6. maja, iz stene kap po kap narod hrli i žuri da to prihvati, da odnese kući ili da se umije na licu mesta. Posle Đurđevdana? Ne, na sam dan Đurđevdana 6. A posle jeste proveravali, vi ste meštanin. Pa naš narod malo teže veruje u ta čuda. Narod naš malo manje veruje, ali kad je prinudan da poveruje, onda tu je da... Kad je muka, onda veruje. Da, kad je muka, muka svakoga natera da poveruje. I tako da, pa bude tu do 2-3 dana posle Đurđevdana i polako se povlači, znači... I nema. I nema je. Znači, tek sledeće godine na Đurđevdan mogu ponovo da dođu i da je prihvate i da se posluže sa njom. Meni je drago što je danas sa nama i profesor dr. Nemanja Dević. Dobar dan i dobrodošli. Hristos Vaskrse i sa moje strane. Drago mi je također da sam sa vama i pre nego što bilo šta prozborim s ove svoje strane, jel, kao istoričar, zaista uviđam nešto što je novo i kroz razgovor sa ocem Lazarom i sa ocem Gavrilom, a to je pogled generacije naše. Mi smo otprilike približnih godina, jel? I naša generacija je generacija koja je rođena negde... pa pri slomu komunizma, pri raspadu Jugoslavije. Tu smo se negde formirali. I verovatno pod uticajem naših roditelja, kojima su se njihova uverenja dobrim delom poljuljala krajem 80-ih, početkom 90-ih godina, mi smo negde bili bačeni u sve da tražimo svoju istinu.
I kao što otac Lazar kaže kako je tražio u Braničevskoj eparhiji, sam sam imao slično duhovno iskustvo u Žičkoj eparhiji, iako sam ja dete Šumadijske eparhije po rođenju, ali desilo se posle jednog odlaska na Hilandar, uoči baš Vaskrsa 2013. Eto, 10 godina je od tada, da sam imao priliku da odem u manastir Vraćevšnicu u Žičkoj eparhiji i da je tamo, kroz razgovor sa starim monahinjama, potpuno neka svoja ubeđenja i neku svoju gordost, pa da ne kažem uspeo, ali pokušavao da salomim. Monahinja Irina, radi se o monahinji Kseni Irini, to su dve sestre koje su došle u manastir, pa ste 56. godine. Kao kad pričamo o Gornjaku, o ovom starom sestrinstvu, ono dolazi u Gornjak iz Kališta kod Struge nakon raskola u Makedoniji, ja mislim 67. godine. To su bake koje su čitav svoj vek provele u crkvi služeći Bogu. Po 60 godina. Dolazile su sa 15-20 godina i po 60 godina su i 70 u crkvi. E isto tako u Vraćešnici... Kako ste razgovarali sa njima? Ja sad moram malo da... Ja sad, šta je tu interesantno? Moj neki put i uopšte traganje sad, ako govorim ispovedno, tu su kaluđeri pa mogu tu dimenziju da dodam u razgovor, je bio takav da su me, eto, sticajem okolnosti da sam dobio prvi put Sveto pismo i Bibliju od dela familije za rođendan, koji je nije bio liturgijski, kako da kažem. Taj deo familije nije bio liturgijski, nešto verujući, ali imao poštovanje prema tome. A onda pogotovo, eto, bilo im je važno i dragoceno da jedan takav dar nekome poklone. A onda je isto tako u manastir Vraćešnica me odveo kolega više sa neke istorijske tačke gledišta, da ga vidimo kao, mi to kažemo, istorijski spomenik, što je pogrešno. Nazvati manastir i nešto što je vrelo, žive, vere Hristove, nazvati spomenikom je u samom startu pogrešno. Međutim, eto, nas nekoliko kolega otišli smo u taj manastir kod Gornjeg Milanovca i mati Irina, koja, kažem, tu od 56. godine, kad je imala, ja mislim, 13 ili 14 godina, uvela nas je u muzej koji je posvećen dinastiji Obrenovića dobrim delom, dakle manastir je obnovljen u 19. veku, sazidan je u 15. i tako dalje. I mati je rekla otprilike ovako, skinula je jedne gusle, pokazala nam na gusle koje su eksponat i kazala svojim vrlo upečatljivim živim akcentom, manastir je krivo gudalo, to je srpsko ime sačuvalo. I kad je ona to tako kazala, čitavo moje obrazovanje na neki način je ili se, kako bih rekao, pomalo preispitalo, ili je možda dobilo jedan dodatni sloj. Niko nama, iako su nas učili, polagali smo ispite do tada i na fakultetu, a dođete onako sujetni, puni sebe, pa mislite da znate sve, ali vam niko nije rekao da su manastiri krivo gudalo tako definisao, da je to ono što je srpsko ime sačuvalo. Drugim rečima, da je srpska crkva i onda kada nije bilo države, u suštini očuvala i tu zavetnu i državotvornu ideju. I da i onda kada nije bilo udžbenika i pisanih knjiga, da je i tada kroz gusle, kroz narodno predanje, kroz narodnu pesmu, s kolena na koleno prenošena ta ideja o važnosti, oslobođenja, ujedinjenja srpskog naroda i obnavljanja otačbe. Hoćete onda da nam date definiciju, dakle, kada god čuju u skupštini ljudi koji nas sada gledaju ili na političkom skupu ili bilo gde, Kosovski zavet. Šta znači Kosovski zavet? Da, Kosovski zavet se vrlo često meša sa kosovskim mitom. Mi češće govorimo o mitu, pritom rizikujući da, govoreći o mitu, to shvatimo kao nešto što se nije desilo, kao nešto što nas opterećuje. Često nam govore da nas mitovi opterećuju, da je jedna nebeska Srbija, druga zemaljska Srbija, da su one suprotstavljene, zapravo su jedno. I to je ono što je Vladika Nikolaj, Sveti Vladika Nikolaj govorio, da zapravo i zemaljska i nebeska Srbija jesu povezane zlatnim nitima. Ali da to malo uprostim i da prevedem na jedan racionalni jezik. U krilu Srpske crkve u 16. veku uobličili su se nešto ranije, a nešto tada, kultovi naših svetitelja kosovskih mučenika i već tada javila se ideja, kažem u krilu crkve, jer je tada pala srednjovekovna despotovina, dakle ona je tada pod Turcima, pod Osmanskim carstvom, javila se jedna ideja o obnovi kosovske slave, kosovskog carstva, pa ako hoćete i kosovske etike. Dakle, da jednog dana, bilo kad da se to desi,
nije se ni naslutilo da će nekog dana doći neki Karađorđe, nije se naslučivala takva mogućnost i takve povoljne istorijske okolnosti, dakle da će jednog dana morati da dođe do obnove otadžbine i da će Srpsko carstvo morati da se obnovi. Kad tad? I prosto su ti vekovi robovanja po Turcima bili ispunjeni molitvom, bili ispunjeni podsjećanjem na slavna vremena carstva. To je to što se uz gusle pevalo. I konačno bili su ispunjeni molitvom i liturgijom. Upravo srpski manastiri posvedočili su kakva je to bila slava Srpskog carstva pre Kosovske bitke. Dakle, i kad smo robovali po Turcima i kad smo gubili svaku nadu, uvek je Čobanče u Raškoj oblasti moglo da se osvrne negde na Sopoćane, na Đurđeve stupove. Uvek je isto tako u Braničevu moglo da se osvrne na Gornjak ili pak na ruševine nekih manastira, govorili ste o Tumanu, na temelje i da zna da se tu ipak ne napasa stoka, da tu postoji neka svetinja, da tu teče neka lekovita voda. Često su tu po predanju savini izvori, savine vode i tu se svaka generacija iznova napajala. Tako da je taj Kosovski zavet postao jedan zavet obnavljanja srpske otadžbine koji je s jedne strane bio nacionalan, a s druge strane je bio i crkven, a s druge strane je bio, rekao bih modernim rečnikom, inkluzivan. On je, kad je došlo do oslobođenja Kosova u 20. veku, i muslimane i ljude drugih nacija i vera koji su zatečeni u staroj Srbiji od srpske vojske i države, ujedno uveo u tu državu. Tako da je on duboko hrišćanski. Sam Kosovski zavet ima niz paralela sa Novim zavetom, sa Hristovom žrtvom, sa delom apostola i on je, da kažem, kako je to Žarko Vidović govorio, da zapravo njega citiram, srpski model, srpski savez sa Bogom. Zavet, to je savez sa Bogom. A Kosovski zavet i njegove vrednosti su taj savez sa Bogom i elementi tog saveza koji su u našem nacionalnom iskustvu preneti. Eto, i sad mi je potpuno jasno koju težinu ima kada se neko na to pozove. Možda će se smanjiti pozivanje na Kosovski zavet, možda će krenuti ispravnije da se koristi, ali sada će se barem razumeti. Stigla je mlađa bratija. Jeste se obradovali, ne znam koliko meštanima to znači, a vidjeti da sarađuju sa vršnjacima, istoričarima, je li unalo novog duha u manastiri? Kako ne, kad je stigla nova bratija, mnogo je lepše, mnogo je bolje to izgledalo dok je majka oronula već. Nije mogla više to da iznese na plećima što je trebala da iznese. Dok nova bratija je to se obnovila i mnogo... Tek su počeli. Tek su počeli, ali obnova i obnova ide sve više i više. Jel vidite da je i otac Lazar je u tome pronašao? Vi ste krenuli i kažete, znao sam, mogu sam da ponesem džak ili lopatom nešto da pomognem. Jeste imali taj osjećaj da učestvujete u nečemu što čuva istoriju, što čuva mnogo više od jedne zgrade bilo koje crkve ili manastire? Svakako, svaka ta lopata i svaki taj prenešen džak je bio uznešen Gospodu. I samim tim gledao sam da sebe tako nekako ugrađujem u tu svetinju koja je Božja tvorevina na zemlji i živi organizam, kao što crkva jeste u zajednici sa svima nama koji se tu skupljamo. Tako i gledam svi ljudi poput Gorana i ostalih porodica koje danas dolaze u manastir Gornjak da se nama nađu na neki način, prave sa nama zajednicu i drugačiji su po tome, samo što ne nose mantiju i možda ne prespavaju tu, ali mi sve to gledamo kao na jednu porodicu koja ugrađuje sebe u tu svetinju obnavljajući je. Da li će sad to biti, da li će neko da donese jednu ciglu, pet, nebitno je, žene skuvaju kafu, ljudi iznesu posluženje, uglavnom svi su nasmejani i vidi se da svi od srca prinose svoju neku žrtvu za jedan višnji cilj i onda sve to funkcioniše u jednoj harmoniji onako od Boga blagosloveno. Moram vas da pitam, dakle, oče, koja je razlika i kako se tako mlad čovek, ja volim to što ste vi mlada bratija i Gornjak je tu negde sroden sa Tumanima, pre svega po mladosti svoje bratije, ali ono što se pitaju ljudi, pa ću i ja vas da pitam, koja je razlika između postati sveštenik u crkvi ili zamonašiti se u manastiru? Šta je to što vas opredeljuje? Pa, rekao bih, sam Duh Sveti. Nekako rodi se u čoveku
da je pozvan za nešto drugo, za nešto drugačije. Da kažemo da ne bude neko je pozvan da bude lekar, neko da bude, da kažemo svako ima svoju profesiju. E sad monah, to je negde opredeljenje, to nije ići na posao i vratiti se kući i imati, da kažemo, neke različite aktivnosti, nego mi smo monasi kad smo dobri, kad smo loši, kad smo, da kažemo, na nekom vrhuncu i kad smo u padu i kako god okrenemo, mi smo to što jesmo i to je naša, u stvari, naša bit iznutra. Naprimjer, kad sam se ja monašio i kad sam prvi put stavio mantiju na sebe, tad sam osjetio svu težinu vekova, da kažemo, kaluđera koji su isto tu mantiju nosili. Ali isto smo njome zaštićeni od mnogih drugih stvari, da kažemo, koje možda savremeni svet i opterećuju. Ali ljudi se drugačije ponašaju. Nekako je sveštenik je taj koga ćete da zaustavite, da pitate 100 puta i tako dalje. Kod monaha postoje jedna doza bojažljivosti. Ne znam koliko su neposredni, a opet sa treće strane, kada vide monahe iz Tumana ili iz Gornjaka, time što ste mladi, vi ih prizivate da vas, ja ću da banalizujem, a vi nemojte da se vređate, da vas gnjave, da vas pitaju sve ovo što ću ja danas da vas pitam. Pa znate kako, svako je poseban na svoj način. Svako je posebna ličnost i svako ima, da kažemo, i svako živi u datoj nekoj slobodi koja mu je data. Tako da... Jel vas ometamo mi u tom vašem monaškom životu? Kako kad? Jasno. Pretpostavljam da je isti odgovor. Mi imamo osjećaj da je to, to je svačija kuća, ali je pre svega vaša. Ako je moja volja danas da ja imam neki svoj mir i sada dođe čovek sa potrebom da mi sednemo, porazgovaramo, osnovno i prvo monaško načelo koje ste trebali da prihvatite još kao iskušenik i poslušanik je da se odreknete svoje volje. Znači, ja sam tu na službi Hristovoj, ja sam Hristov vojnik i ja nisam tu da bi ispunjavao neke svoje želje, prohteve i ugađao sebi. Ako je Bog poslao tog čoveka danas da se meni obrati ili bilo kome odvratije, ja sam dužan da se odreknem svih svojih trenutnih nekih možda mini želja ili svog nekog konfora zarad tog gospodina ili te gospođe, brata i sestre u Hristu koji su tu danas došli i možda će baš taj razgovor sa mnom promeniti njegovo raspoloženje, čak možda i život od tog momenta. Tako da mi smo kao Hristovi vojnici dužni da se odričemo svoje volje i svojih nekih ličnih prohteva zarad poziva kojim smo krenuli. U stvari ne mogu da kažem ni poziva. Monaštvo je jedan način života. Jeste, i to poseban. Ali ono što je, verovatno i otac Gavrilov hteo da kaže, ja razumem da neko vas traži da porazgovara, ali ljudi su takvi da će da vas zaustave i prekinu, da vas pitaju gde je isposnica, gde je put. Ali to je naša misija. Mislim, naša misija je da budemo hrišćani, da nosimo to hrišćansko prezime kao svako od nas. I to nije samo za sveštenike, za laike, za narod i to, nego i za nas monahe. Isto važi da kažemo da mi smo misionari u sopstvenom narodu, zato što se nalazimo na tom prostoru. Ko će drugi da očuva tu veru ili jednostavno naciju u nekom pozitivnom kontekstu, ne u nacionalnostu negativnom, nego u nekom pozitivnom, jer mi smo tu također čuvari svetinje, čuvari tih moštiju Svetog Grigorija, Svetog Kneza Lazara. Evo, na Đurđevdan bit će preneti mošti Svetog, deo mošti Svetog Georgija u manastir Gornjak, također to bi da najavim kao jednu lepu stvar. I ta za Đurđevdan 6. maja, svi u velikom broju da se okupimo, da dočekamo Svetog Georgija, da kažemo isto u njegovom manastiru, jer taj zbor svetitelja igra veliku ulogu u svačim životom, u životu svakog čoveka. Hoćemo sad da čujemo i oca igumana koji, Dimitrija, a mi da čujemo i oca igumana šta kaže o manastiru Gornjak. Pećinska crkvica Svetoga Nikole priljubljena je direktno uz pećinu, isposnicu u kojoj je živeo Sveti Grigorije Gornjački.
Ova mala kapelica bila je namenjena za molitvene trudove i podvige svetoga Grigorija i njegovih učenika i verovatno se uz nju nalazila i prepisivačka radionica po kojoj su monasi i hisihasti toga perioda bili izuzetno poznati. Inače, sveti Grigorij je bio poznat kao plodan pisac i kao prepisivač knjiga. Ova crkvica je autentično sačuvana i u njoj se do danas nalaze ostaci fresaka iz 14. veka. Narodno predanje govori da se sveti knez Lazar susreo sa svetim Grigorijem na obalama reke Mlave, upravo gde se danas nalazi manastir Gornjak. Knez je bio sa jedne strane, dok je sveti Grigorije bio sa druge strane reke. S obzirom da se nisu čuli, sveti Grigorije uzviknuo reci da učuti i od tada se na ovom prostoru ne čuje puk Mlave, pa narod ovaj potez gde Mlava teče pored manastira Gornjaka do danas naziva Tišinom. Nalazimo se u prelepom ambijentu ispred pećine isposnice u kojoj je živeo i podvizavao se prepodobni Grigorije Gornjački kada je sa Svete Gore Atonske došao u državu kneza Lazara. Iza nas je neposredno ulaz u isposnicu u kojoj je živeo, a pokraj nas je pećinska crkvica Svetog Nikole u kojoj je služio i Bogu se molio. Mi na sve ovo volimo i da dodamo. Dakle, mi volimo, to je, iguman je često to govorio, nije čudo u manastiru, nije čudo, čudo je u veri, u svakom manastiru i tako dalje. Ali evo da se onda i mi zadržimo na tom izvoru. Osim što je lekovita voda i što zaista pomaže u vidu, ljudi mu sada pripisuju razne druge moći. Ono što je najneobičnije je da se pojavi na Đurđevdan i da se posle povuče. A imamo i svedočenja koja kažu, ako priđeš kašikom ili šakom, voda ide. Ako priđeš flašicom, voda stane. I mnogi vole to da testiraju i mnogi su svedočili tome da je to stvarno tako. Pa znate kako. Kako god da priđete, vode bude. Ali ako počnemo da se svađamo oko nje, ko će prvi, da sam ja prvi, da li je neko drugi ili tako neke pogrebne reči, voda prestaje. To ne sme biti. Mora da bude red i disciplina, da se voda lepo prihvati, da bi svako došao do njoj, da se svako pokloni, da svako stavi koliko god može novca, tako da voda bude. Koliko bude ljudi? Pa bude tu, po stotinu ljudi koji čekaju na red. Bude tu od manastirske kapije red pa sve do vode. Ali ako bude tiho i mirno, vode biti. Ako ne bude kako valja, voda prestaje. To je bilo od pamti veka. Tu je... To su ti mitovi koje Srbi vole, ovo su mali mitovi, mitova ima i veliki. I još jedno, jedne godine ispod ikone stoji ikona, ispod same ikone zmija se skroz ovako u krug uvila i kod ikone. Znači, to je bila velika čudesa. Znači, niko nije smio da dira zmiju, sve dok god poslednji čovek uzeo kap vode, ona je bila tu. Kad se liturgija završila i sve se to narod smirio, nje nema. Svi smo bili zaprepašteni. Do tog vremena i tog dana nikad se tako nešto nije pojavilo, samo te godine. I niko nije terao zmiju? Ne, ni slučajno. Ona je tu bila koliko je ona želela i koliko je ona volela, a onda kad se sve to završilo, zmije je nestalo. Na sam dan Đurđevdana. Imamo uključenje, uključivat ćemo i gledalce. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Mir Boži, Hristo se rodi, poštovanje, gospođo voditeljka Jovana. Svim monašima i mome zetu Nemanji želim dobar dan, lep dan vam želim. Imala bi jedno pitanje za vas. Pošto mi je moj zet doktor nauka istorije, želela bi da ga pitam, nikad mi nije rekao nešto opširnije o tom manastiru i zna da je slabije i vidim i sve. Želela bi idući put kad dođe da me odvede da vidim, jer stvarno ovo je emisija koju svako bi poželeo i treba da gleda, sve sam obavestila moje prijatelje, znajte, iz Lipara kod Vrbasa da imate veliku gledanost
i ja ću sada pokušati da ovde skupim dosta naroda, autobus, ako bi mogli da organizujemo za Svetog Đurđevdana, pa da dođemo tamo, da vidimo tu lepotu. E pa sada ima obavezu. Sada je to već obaveza. Evo, pitaćemo, kažem, sada već ima obavezu, vidjet ćete, naravno da ćete ići i vidjeti. I evo ja pozivam, dakle, sve naše gledalce, manastir Gornjak, izvor koji je dokazano lekovit, oči su u pitanju, tačnije vid, a naš narod voli i treba da mu se pripisuje i sve ostalo za šta su ljudi spremni da svedoče. Šta je to što vi kao istoričar, čime vi pozivate dolazak u Gornjak? Kažem, ovo nije bio naručen poziv. Ne može ovde da se naruči poziv. Ne, da, nisam ga ja ugovorio pre početka. Nije ga niko ugovorio ovde, to vam kažem. Ali moram onda i ja da napravim digresiju. Kada sam vas prvi put pozvala da dođete u misiju, potpuno drugim povodom, vas kao istoričara, zatekla sam vas u manastiru Gornjak. E, da. I to nam je prepolovilo priču i razgovor. Ja sam mislila da ja sad trebam nekoliko minuta da se predstavljam, pa onda kasnije da vas nekako umilostivim da dođete, jer je poziv bio dan za dan. Da, međutim, da, kada ste rekli gde ste, mi smo taj razgovor prepolovili. Odmah smo dogovorili. I dogovorili gostovanje. Odmah smo dogovorili. Pa mislim, to je, sad kad govorimo o tome, meni se desilo da sam u manastir Manasija jednom prilikom otišao sa prijateljem koji je želeo da odemo tamo očekujući čudo. Znate, mi ta čuda prosto nekako imamo takav pristup životu. To je što je otac Dimitrije govorio još podavno, da mi imamo taj odnos kakav imamo prema supermarketu, odemo, kupimo, platimo, ostavimo prilog, pa onda tako prenosimo to i na svetinje. Pa se nadamo da sad odemo, pa se desi neko čudo čim smo mi tamo došli i pomolili se. Međutim, šta hoću da kažem, tamo je u manastirskoj prodavnici radila monahinja i prodavali su mnogo lepe muzičke kutije koje su kao nalik, kao one male replike, crkve Svetog Vasilija Blaženog u Moskvi. To su one šarene kupole. Jel? I kad se navije ta muzička kutija, ona svira podmoskovske večeri. I sad monahinja je navila muzičku kutiju, ona je počela da svira, pokazala nam i onda je svirala do jednog trenutka i stala. I kad je monahinja pogledala nju, kaže, uvek me naljuti, kaže, svira ovako do pola. Ona pogleda muzičku kutiju, verujte, i kutija nastavi da svira do kraja, odsvira melodiju. Meni se svaka dlačica na glavi podigla. Kad smo izašli van manastira, pitam ovog mog prijatelja, prebledao sam, videli šta se ovde desilo? Zaista mu se desilo čudo koje je želeo da vidi. Ma kaže, video sam prodaju ove poluispravne muzičke kutije. Šta hoću da kažem? Nama biva dato da vidimo isto, ali je pitanje da li mi prepoznajemo i u šta se nadamo zapravo da je čudo. Ono što jesu istorijske činjenice vezane za manastir Gornjak, što ga na neki način preporučuje i izdvaja joj od drugih srpskih svetinja gde se jednako dešavaju i isceljenja i čuda, pogotovo nad svetim oštima itd., jeste to da je manastir zadužbina knjeza Lazara. Dakle, prvo to, zatim da je sam Grigorije Gornjački, Sinait, jedan od najvažnijih duhovnika hrišćanskog sveta, vrlo istaknut u to vreme, dakle, s kraja 14. i početka 15. veka, da je on suštinski podigao manastir. Da je tu doveo takođe bratstvo svojih Sinaita sa Svete Gore Atonske, da su oni učestvovali u podizanju te svetinje i samim tim u njenim temeljima uzidana je sigurno velika blagodat. A zatim možemo da govorimo kroz razne istorijske periode o tome kako se on obnavljao u 19. veku, u 20. veku, kako je stradao 42. i čitav niz primjera kroz njegov istorija da izdvajao. I dodat ćemo i to šta mi danas možemo da uradimo za manastir Gornjak, pa onda u budućnosti kada neko bude pominjao, onda kaže, a onda je krenula druga priča 2023. I sad, jedan po jedan pojam smo vam razjasnili. Vas sam, profesore, prekinula. Izvinite vi, ja sam možda odužio malo. Dakle, ono što sam hteo posebno da istaknem jeste da je značaj Gornjaka i u 20. veku u našoj istoriji izvanredan. Mislim da u centralnoj Srbiji malo koji manastir ima tako bogatu istoriju kao što to ima Gornjak u 20. veku.
Zašto? Šta se dešavalo? 1941. godine Gornjak je postao jedan od centara pokreta otpora protiv okupatora. I upravo zbog toga što se tu negde, što su se okupili prvo oficiri nepredate jugoslovenske vojske, što su doneli odluku tu u otporu i produžili je, proširili je po drugim selima i okolnim srezovima, upravo zbog toga je manastir teško i postradao. Tako da vi imate slučaj da je 1942. godine iguman tadašnji Mardarije Zdravković bio uhapšen od Nemaca zajedno sa manastirskim bratstvom, da je manastir bio paljen, da su mnoge relikvije, među kojima se pominje čak i zastava cara Dušana, pehar kneza Lazara, zavisno od narodnog pamćenja, od izvora do izvora, mnoge su odnete, tad su se izgubile netragom. A tadašnji iguman Mardarije ubijen je u nemačkom logoru 1943. godine. Dakle, i on je postradao upravo kao lučonoša ideje o otporu i borbi za oslobođenje. To je jedna stvar. Druga stvar, zbog čega bih istakao Gornjak, ne znam da li o tome oci nešto više znaju, slučajno sam našao taj podatak, u memoarima Aleksandra Ajzenberga. Aleksandar Ajzenberg je srpski Jevrejin, napisao je memoare pod naslovom Pisma Matveju, to je njegov otac koji je ubijen tokom holokausta, i detaljno je opisao kako je sa svojom majkom i svojom porodicom, bežeći od Nemaca u okupiranom Beogradu, našao pribežište i sklonište upravo u manastiru Gornjak. Tako da je Gornjak, pored toga što je važan kao centar oslobodilačkog pokreta u Drugom svjetskom ratu, s druge strane bio i pribežište i sklonište za Jevreje koji su bežali iz okupiranog Beograda. To je zaista nešto što je važno, što treba istaći. Detaljno je opisao Ajzenberg život u Gornjaku. Kako su seljaci i monasi odvajali od svojih usta, ne bili njih nahranili, ne bili im pružili zaštitu. Kasnije su ih prebacili u Krepoljin, dali im lažna imena, dali im šajkače, opanke i tako dalje. Čitav niz takvih priča može da se priča o Gornjaku kroz istoriju, ali i u 20. veku. A vidite, otac Gavrilo je rekao od onog momenta kad je obukao mantiju, osjetio je tu težinu svih monaha pre njega, ali obući mantiju je početak, veliki početak tog drugog života o kome vi govorite, ali opet i kraj jednog života kome je prethodilo to iskušeništvo. Da. Šta znači, koliko traje, kako izgleda iskušeništvo? Pa za svakog je to posebna neka stvar. Mislim da je za samog čovjeka koji pristupa iskušeništvu i manastiru potrebna jedna odlučnost i velika hrabrost. Da preseče, da kažemo, bez obzira da li ima nešto da završi u svetu ili nema, ili ovako ili onako, on mora jednostavno da preseče i tog trenutka počinje u stvari iskušenički staž. Vi ste bili iskušenik manastira Tumane. Tumana, da. I tamo je mlada bratija. Da. Svi su manje više vaši vršnjaci. Da. Je li to olakšalo? Sredina u kojoj se nalazi manastir je vedra, vesela, tamo jedna listopadna šuma. Čak i ljudi iz Bosne kažu da lepše bukve nisu videli. Da. Da, evo ja sam svedok. Je li to olakšalo? Kako idu dani? Koje su vaše obaveze? Kako znate da radite pravu stvar? Pa znate kako... Samo time što čovjek pristupa jednoj zajednici, njega u stvari ta ista zajednica oblikuje. Mi smo tu, kao što je otac Lazar rekao, tu smo da sečemo svoju volju i da kažemo kroz to preumljenje do samog čina monašenja. Ja nisam znao da sam zamonašen do trenutka dok nisam shvatio da mi je promenjeno ime, na primjer. To je isto jedno ovako. Jedno večer sam seo, tako je, gledao sam u nebo i rekao, ja više nisam sad taj i taj, nego sam već postao Gavrilo. I onda u tom trenutku se isto desi u čovjeku ta promjena, da kažemo da sve ono što je bilo jeste u stvari jedna zemlja iz koje treba da raste nešto drugo. To ste sad baš lepo rekli. Vi isto ste morali da raskrstite. S tim da je otac Gavrilo rekao jednu stvar. Da li ste završili ili niste završili nešto u životu, vi počinjete iskušeništvo. Da li ste vi u tom periodu iskušeništva i dalje u prilici da završavate, da odgovarate na sva pitanja rodbine, majke, kada se sin odluči da se zamonaši, vi znate na kom je putu i znate da je to dobro. Ali sa druge strane, i te majke i očevi znaju bez čega ostaju, a imali su neku ideju i unučićima, drugom načinu, karijerama, drugom načinu života. Evo ja ću reći isključivo na ličnom nekom primjeru. Kada je moja majka čula da bih ja otišao u manastir na neku prvu loptu, nije baš bilo prijatno i pravo i rekla je, vidiš sine, ja nisam tvoj život baš tako zamislila.
I onda verovatno je to bilo šokantno malo za nju, iako je u dubini svoje duše negde i naslućivala da možda tako nešto može da se desi. Međutim, iako nije toliko crkvena žena, više je običajni neki pravoslavac, kao i dosta stanovništva u Srbiji obeležimo Vaskrs, obeležimo Božić, ali to je slobodna volja svakog čoveka. Pokazala je jedan evanđelski primer ljubavi davajući slobodu. Ona nije želela da se meša u moju odluku, rekla je u redu sine, idi vidi probaj, moje mišljenje je tako i tako, neka ti je blagosloveno. Ja kada sam odlučio da ću ići u manastir, ja sam znao već da je to to i da mene odatle sledeći korak je mogu da iznesu samo s nogama napred. Jednostavno, znao sam da je to moj put, u dubini duše sam osjećao, jer priziv je bio, odgovor na Božji priziv je bio ljubav. Ja sam u manastir došao ne da se sklonim od problema, ne da pobegnem od bilo čega što me u svetu juri, muči, tišti, nego sam došao iz zahvalnosti prema Gospodu prvenstveno, blagodareći za svaki tren, za svaki dar koji nam je svakodnevnica. Imamo priliku da sedimo sad ovde gde jesmo, neko novo poznanstvo, imamo priliku da prođemo ovim gradom, da pogledamo ljude, da pogledamo te Božje darove u vidu biljaka, reke, svega toga. Želeo bih i kod mladih ljudi da probudim tu svest da nije sve u materijalnom, da je nešto i u zapravo da je nešto mnogo više u tom našem svakodnevnom kojem ne primećujemo, a to je da imate prijatelja na poslu, imate prijatelja u kući. Budite zahvalni Gospodu na tome što vam je darovao u bazi svog postojanja, a ostalo će već sve doći nekim trudom, radom kako bi trebalo. Pa kako su vaše oči prijatelji reagovali? Onaj ko je crkven, reagovao je onako pozitivno oduševljeno. Onaj ko nije bio crkven, nije isprva to razumeo, ali dolazeći u manastir da me poseti i vidioši koliko sam ja zapravo tamo pronašao sebe i koliko sam srećan, sve im je bilo jasno, čak je i došlo do promene nekih navika kod njih. Počeli su češće da dolaze u manastir, počeli su da u duši svojoj osjećaju dotakli su se negde, počeli su da osjećaju punoću blagodati Božije koja se prožima kroz naše svetinje. I time se menja život. Tako je, time se menja život na neki način. Prvi put kada osetite tu blagodat Gospodnju, shvatite da svako svetovno zadovoljstvo duhovne ili telesne prirode da stavite na jednu stranu kantara i gram Božije ljubavi i blagodati na drugu stranu kantara, da to ne može da se meri. Ajmo onda da čujemo i majku oca igumana Dimitrija, gospođu Ljiljanu Plećević. Mi smo došli 68. ovde. Nas je 7 bilo. Bilo je manastir, tako reći, jako orumno. Jako je bilo staro, mislim, ali sa mati Igumanijom Melanijom, majka Nadežda umre nama 73. 73. smo krenuli konak da pravimo. I kad smo pošli da pravimo konak, mati je išlo za blagoslov kod vladike Hrizostoma da upita za blagoslov. A vi nemate šta da jete, pa konak je pravite. Pa sestre, kaže, tražu, ja sam došla blagoslovne tražu. I tako počnemo u 73. Konak, što ga vidite, 4 godine je stajao bez prozora, bez vrata, bez ičega je imalo para. I onda kad smo napravile, 79. je osvećen, konak osvetio ga. Patrijarh Herman, naš beogradski i naš vladika Hrizostom, bilo je mnogo lepo. Ali dok se to šlo to lepo, mnogo je bilo i teško, i viteško. A se moralo sve da se izdrži. Pomagali su nas, nije imalo ničega.
njegovi dio on se oženio, baba i tast i Ratko je bio. Živana je bila pokojna, majka na Drageta, Dragi i Dibre, imale čekičar sa brašnjom. Ide pometi malo, malo stavio dole, odnesi na one sestru u Gorinjaku. Tako da smo imali dobar narod, jeste smo se mučili, ali eto, se vidi izdanje. Evo, čućemo i majku oca igumana Ljiljanu Plećević, ali ajde da se nadovežemo na dolazak igumanije u manastir. Da, ona je majka, ovo je mati, pa je verovatno došla do zabune. Mati Veronika je dočekala, mislim, ono što je izuzetno važno u veku ne samo jednog monaha i monahinje, nego i u našem svetovnom životu, a to je da ima dostojne naslednike. Dakle, mati je obnavljala tu svetinju u najcrnje vreme komunizma, a dočekala je upravo to da ima kao svoje naslednike koji potpuno uvažavaju i ne daju joj samo neke formalne počasti, nego i uključuju sve odluke, ali da dočeka da ima mlade naslednike koji su došli spremni da zaista toj svetinji daju onaj značaj koja ona zaista ima. Koliko vam se radovala, to ne mogu ni da zamislim. A što je izuzetno važno sad, koristeći i medije i nove tehnologije i sve ono što je danas neophodno koristeći i u crkvenom životu. E sada, gospodin Goran verovatno zna iz prakse, živeći sa njom iz tog vremena mladosti, još kako je sve to izgledalo. Međutim, ovo kada čujete, dakle, monahinje su došle iz stare Srbije, iz Makedonije, posle onog čuvenog raskola iz 67. godine, kada je tadašnji episkop Dositej otkazao poslušnost patrijaršiji u Beogradu, krenuo da pravi crkvenu organizaciju u Makedoniji, i došlo je do tog raskola čitavog niza nemilih scena kada je jedan deo našeg monaštva iz Makedonije počeo da napušta manastire i da se sklanja u centralnu Srbiju. U tom, da kažem, projektu makedonske crkvene vlasti su imali podršku režima u Beogradu, Brozovog režima konkretno, i zaista su se poneli vrlo oštro prema srpskim monasima. Mati Veronika je sa sestrinstvom iz manastira Kalište kod Struge, koji sam već pomenuo, našla utočište... Sa svojih samo 15 godina? Da, ona je bila tada devojčurak, jel, devojčica. 15 godina. I došla je u manastir Gornjak i tu su zatekli manastir koji je bio poharan, koji je bio paljen u vreme Drugog svetskog rata, koji je bio viđen kao uporište ravnogorskog pokreta, nekadašnji štab Velimira Piletića i tako dalje. I kao što vidite, 6 godina je trebalo samo da se ti objekti obnove stave u funkciju, da se izgradi manastirski konak i da se stvore temelji za neki njegov dalji razvoj. To je, eto, svjedočanstvo o borbi u tom vremenu. Jeste slušali od mati kako je to biti devojčurak od 15 godina u razrušenom manastiru? Kako ne, majka je došla sa svojom igumanijom Nadeždom u manastir Gornjak koji je bio 100% pust. Znači, ni šporet nisu imale na čim da spreme hranu. Dok, evo, naši ljudi koji su bili uvek uz nju, neko je donao šporet, neko je donao lonac, neko je donao šerpu, tako da smo uvek bili uz majku i mi i naši stari, uvek hranili, oni nisu imali sa čim da se ishrani, nisu imali šta da jedu. Dok naše okolna meštani i seljani su je, malte ne, iz prvih dana održali, tako reći, ružno što ću tako da kažem, odhranili majku za neko vreme. Za devojčurak od 15 godina u ruševini, da, odhranili. Za neko vreme, da. Za neko vreme. Za neko vreme, da. Tako, svi smo bili uz nju. Kad su došle, znači, nije bilo ni struje, nije bilo ni mosta, nije bilo ni kuće, nije bilo ništa. Čak i pripratu crkve napravila sa krstionicom, sa njenim sestrama. Mnogo je majka bila vredna i sa njenim sestrama dok su sve to postigle. Koliko sad ima godine? Pa mati ima 81-82 godine, da. A recite mi, često čujem, a moram vas da pitam, vi ste odatle, u Tumanima se čuje makedonski, ogroman broj ljudi dolazi baš iz Makedonije
Da. I svih krajeva. Eto vidite. Eto, dakle, kako se vraća. Kako se stvar pomenila. To su silni autobusi, da. I ono što je meni interesantno, nama je Homolje dugo, govorim sad o istoričarima, bio asocijacija na hajdučiju, na uporište onih hajduka još iz vremena Kneževine, Kraljevine, tako dalje. Međutim, pokazuje se da sada Homolje biva prepoznato kao jedan kraj koji zaista ima izrazitu duhovnu vrednost. Tu je Gornjak, tu je Ždrelo, tu je Vitovnica, čitav niz, pa u nekom širem okruženju je i manastir Tumane. Dakle, pokazuje se da taj manastir dobija jedan, da taj kraj dobije jedan novi značaj i postaje prepoznatljiv i asocijacija za njega postaje nešto što do sada nije bio slučaj. Vi ste u Vitovnici imali Tadeja Vitovničkog, poznatog duhovnika još iz perioda komunizma, potom iz 90. godina, kog pamte mnogi savremenici i dan danas, a za Gornjak također možemo da kažemo da će on sigurno u nekom narednom periodu, pogotovo sa mlađom bratijom, postati sve prepoznatljiviji. Sa svojom istorijskom vrednošću, sa svetim moštima koje čuva, sa izvorima lekovite vode, koliko znam, oče, dopunite me, nije ovaj izvor koji se pojavljuje na Đurđevdan jedini. Tu je i ovaj izvor koji je vezan za bubrežne bolesnike. Mene pre neki dan zove prijatelj i pitam je li to istina, otišao bi po vodu. Dakle, dobro je da se to tako dešava, a da pored svega toga što tražimo da se narod okuplja i na molitvi i na svetoj liturgiji i da stvara, da umnožava tu zajednicu. Evo, koliko još ima izvora i šta se vezuje za njih, ono što je najprepoznatljivije na internetu, to je vid, taj izvor za Đurđevdan i izvor koji kažu da pomaže u lečenju bubrega. Da, to je izvor Svetog Grigorija. On je dole kad od manastira se krene prema Petrovcu sa leve strane. Mnogi kad dođu u manastir, oni pitaju gde se nalazi taj što je za bubrege. U stvari, voda je, kad su radili analizu, izuzetno dobrog kvaliteta, preko 8,7, da kažemo, pH vode. Tako da ono lekovita voda baš za te, za žuč, bubrege, jetru, te unutrašnje organe. Ima još jedan izvor gore na Čvarincu, inače to je naše izletište manastira koje ćemo i ove godine malo da sredimo, da obnovimo, da narod može tu da dolazi sa porodicama, sa decom, da ono je onako baš, ono, da kažemo, u zabiti Homolja na nekih 500 do kilometara od samog manastira. Tako da ima tu mnogo lepih i prirodnih lepota koje isto narod može da vidi. Sama Gornjačka klisura jeste biser istočne Srbije u tom nekom smislu lepote. Tu je i s jedne strane Krupajsko Vrelo, s druge strane je Banja Ždrelo, tako da tu se nalazi, da kažemo, gde ljudi i kada dolaze, uglavnom dolaze sa porodicama, sa porodicom, gde oni mogu tu da ostanu ceo dan i par dana i duže, i ima dosta tih prirodnih lepota koje treba videti i obići kad već si dolazi, da kažemo to. Kada krenu da dolaze u sve većem broju, onda se pripisuje nešto što se zove komercijalizacija. Ljudi nisu navikli na to, pa moramo to da kažemo, jer to se često, suviše često pominje. Dakle, okupljanje na stadionu, trgu, na koncertu, to je u redu. I tu se i ne pominje nešto što je suština toga, to je komercijalno. Kada krene da se okuplja narod oko bilo koje svetinje, sa samo jednim ciljem, svako se tu moli za zdravlje onoga koga voli, svako tu dolazi po mir, i tu ništa treće, ja mislim, i da ne postoji. Nadaju se čudu, što je u redu i što je ljudski i hrišćanski, naravno da se nadaju, možda ne u samoj vodi ili u manastiru, ali u veri sigurno da. Onda se tu zalepi i ta reč komercijalizacije. Pa znate kako, kad imate narod, kad imate, da kažemo, neki skup ili nešto, vi morate imati i neku infrastrukturu koja treba da podrži samo to. Inače, ako nas ljudi s jedne strane neko optuži za komercijalizaciju, tači za komercijalu, druga grupa optuži nas za neorganizaciju. Da kažemo, i onda narodu se ne može ugoditi. Došlo ti je toliko vernika, a ti nemaš ni parking. Nemaš ni parking, nemaš ograde, nemaš... I onda tako narodu se ne može ugoditi. Ali najveći broj vernika jeste u stvari ljudi koji to ne gledaju na taj način. I mislim da ne treba se to mnogo ni plasirati u smislu neke bitnoće, da je to nešto jako bitno, mislim. To je normalna stvar za neko mesto, za bilo koje mesto. Imamo nekoga na vezi, ćemo nastaviti razgovor. Dobar dan.
Hristos vaskrese. Vajstino vaskrese. Evo tako, baš divno što sam dobio, što su me pustili u program. Izvolite. Kad je krenula emisija, kako mi se Bog javio? Rekao, ovo bratija su pričala da se obnavlja manastir. I sad od moje skromne penzije, rekao, ovo manastiru moram poslati 2000. I sad digao sam to čak na 5. Nikakve, do tamo neću doći, naime, tek sam potom je čuo vest da tamo ima čudotvorna voda Đurđazanska. Ja sam slepa osoba. Ja se može vama poslati novac, manastir Gornjak, jer vam se to tamo može dostaviti? Neka vam, gledajte, ja bih voljela da vi odete u manastir Gornjak, ne znam da li je to moguće. I da vrlo tako... teško, vrlo teško. Hvala ti, Jovan. E, Jovana, šta sam htio još da te zovne? Ovo mi se javilo sad tek drugo, uopšte ne zaupotrebljavam ovo. Šta hoću da kažem? Da li mogu dostavim, kako se zove, vašoj dole ekipi, moj broj telefona, pa da me kontaktirate, da objasnim stavku po stavku kako sam došao da oslepim. Može, naravno, kad završimo razgovor, ostanite, nemojte prekidati vezu, ostavite broj telefona. Ja bih voljela da vi stignete do manastira Gornjak. Neka vam neko pomogne. Ne problem. To bi mogao da bude sin. Mislim, ajde sad da ja ne... Ne morate, niste, da, ne morate da nam objasnim. Sin mi kuća stavi. Svetog Georgija. Pomoći će vam onda i sin, dakle, ako za svakoga ko hoće da donira, neka vam onda sin pomogne, ima sajt manastira Gornjak, tu imate sve informacije, ali ja mislim da je najsmislenije da vi odete u taj manastir, da odete na taj izvor, da upoznate bratiju, da i sa njima razgovarate o tome kako je došlo do toga da ste slepi i da tu onda postanete tom donacijom, da vi postanete deo kao što je neko sa lopatom ili nošenjem džaka ili služenjem ljudi koji su tamo. Ne sam ja to radio, ne bih da se hvalim. Taj mladi momak tu, ja sam slušao, kao došao, pa mu se javilo. Ja sam tu, eto tako, malo oko našeg hrama tu, Svetog Jovana, Ivandan je Krsnoslava, i Škaja iz Ljiga zovem. Ja ništa nisam osjećao, ali mi se javilo i ništa mi se nije javilo. Ja sam to ponovio sutra. I tako 25-6 dana nešto mi se, ili ništa mi se nije javljalo. I na kraju ništa od ničeg, bratija crkveni odbor je rešila meni da neku zahvalnicu. Ja se nisam mnogo bunio, pa sam potonje sam čuo. Nije dobro odbijati neku počast. Onda daješ sebi. Znači, ovica me, znači, u zahvalnost da se odjavim, neka je Bog u pomoći toj bratiji i celom srpskom narodu i svim narodima koji žive sa nama. Da ostavim telefon. Ostanite na vezi. Hvala vam puno što ste se javili. Evo sad je rekao možda i ključnu stvar. Dakle, ljudi očekuju, mnogo očekuju. Mislim da ste vi to, Deviće, objasnili. Misle da je to kao supermarket. Dođu, pomole se, zapale sveću, vi im očitate molitvu za zdravlje i onda oni broje dok se ne deši čudo, dok se ne reše njihov problem. Šta kažete ljudima koji imaju takve očekivanja? Pa pokušamo sa njima da uspostavimo jedan onako u prvu ruku otvoreni prijateljski kontakt, da oni shvate da nisu došli na mesto koje je automat čuda, nego koje je jedna svetinja u kojoj se molitva godinama uznosi, a samim tim da smo mi koji tamo obitavamo i živimo jedni obični ljudi koji su sa njima na istim talasnim dužinama i želimo da popričamo otvoreno. Naše što je da im predočimo da se čuda ne dešavaju po zamišljenoj želji, nego da se čuda dešavaju po Božijem blagoslovu. Ako je nešto dobro za nas, da, desit će se. Mi ljudi nekada ne kapiramo i možda smo malo onako razmaženi, hoćemo da se nešto desi instant ili ne razumemo zašto se to sada ne dešava, a nama je tako potrebno. Na kraju, kad sagledamo situaciju i prođe određeno vreme, shvatimo da se to tada desilo, verovatno bi bilo loše po nas. E onda je tu jedan test našeg strpljenja na prvom mjestu, što je danas svakom čoveku preko potrebno. S druge strane, edukovat ćemo čoveka, ako nije u punom hrišćanskom životu, da i on mora malo da zapne da bi se Bog javio. Bog nama daje slobodu da budemo sa njim ili da budemo nekim svojom voljom da živimo kako mi želimo. E sada, crkva nam daje jasne
parametre i jasne primere kako da budemo bliski sa Gospodom. Svako od nas će da gradi neki svoj lični odnos. Ali ono što nas Sveta Majka Crkva uči je da to negujemo jednim postom i jednom liturgijskom zajednicom intenzivnom i krunom njenom svetim pričešćem, redovnom ispovešću kod svoga duhovnika i samim tim će se Bog brzo javiti i ukrepiti naše srce i našu dušu, ojačati sa nama odnos i uputiti nas jasnim znacima kojim samo On zna kako dalje. Ali to govorite i mladim ljudima koji dođu. To je onda odricanje, vi znate i sami. To je onda odricanje od spavanja, odricanje od uživanja u materijalnom, telesnom, Kako objašnjavate mladim ljudima šta se onda dobija tolikim odricanjem? Vi znate, pretpostavljam da se sećate perioda kada je trebalo nedeljom ustati, nedeljom kad sam jedino slobodan, treba ustati i otići u crkvu ili treba biti potpuno otvoren kada se ispovedaš, a to je možda i najteži deo i pred sobom, a kamoli duhovnikom. Jeste velika hrabrost svakako i moje divljenje je upućeno ljudima koji su došli na svetu tajnu ispovesti, ali ona je uzrok jednog Božijeg dara koji se naziva pokajanje. Čovek kada se pokaje i kada nešto progoni i muči njegovu dušu, tada je momena da dođe kod svoga duhovnika i da to ispovedi, da se pročita ta razrešna molitva kako bi se sutra krenulo olakšanim dalje. A mladi ljudi koji dolaze u manastir Gornjak i samim tim u sve naše svetinje gde sam imao prilike da ih srećem, ima nas raznih, ali ono što ja želim da prinesem kao poruku mladim ljudima je da bi nešto u životu dobili je da iz punih šaka nešto prethodno moramo da pustimo. Znači, evo moj primjer lični govori o tome da sam došao u manastir kada mi je možda bilo najlepše u životu. 10 godina sam kroz svoju radnu karijeru težio za nečim. Kada sam te ciljeve ostvario... Čime ste se bavili? Radio sam u zdravstvu na kliničko-bolničkom centru Zvezdara kao medicinski tehničar. Potom sam uporedo i studirao. Želeo sam da sebe ostvarim kroz tu neku prizmu medicinskog radnika, jer sam video priliku da na taj način čoveku mogu da pomognem. Zatim, kada sam video da nije to za mene ipak, odrazio sam se u drugoj sferi medicine, radivši za jedno zdravstveno osiguranje i u Beogradu i u Americi, sagledavši možda u nekim zrelijim godinama i taj život na zapadu i taj život ovde, video sam da ni to nije za mene. Kao mlad sam igrao vaterpolo u vaterpolo klubu Partizan 10 godina i povezavši se sa nekim prijateljima i preselivši se iz Beograda u manju sredinu, u jednom gradiću u kom se nalazi isto jedna naša velika svetinja, u Despotovcu, sam otvorio školu plivanja za decu i kada sam konačno shvatio da to je taj posao, ovo me ispunjava, rad sa decom, edukacija, druženje, prenošenje znanja, tada je Gospod mene stavio na jedan test, da li si spreman da pođeš i da ostaviš sve za sobom. I jednostavno to želim da prenesem mladima kao poruku da zarad dobiti nečega što želimo, moramo nešto što trenutno imamo da pustimo iz ruku jer neće imati gde da stane. Ja ne znam da li smijem i vama da postavim isto pitanje. Društvo, kako je reagovalo? U kom trenutku se ljudi odriču ovog života, kreću u iskušeništvo, ne bili postali monasi? Da. Pa, kako da kažem, što sam rekao i malo pre, potrebno imati tu hrabrost i odlučnost. Da to dete koje je u vama, da njega probudite i da se... Dete? Dete, da. U stvari, u svakome od nas se nalazi to jedno malo dete koje treba negovati, koje treba i na neki način usmeriti. Tako da, što kaže Sveti apostol Pavle, carstvo Božje je unutra u vama i u tom carstvu u stvari ne trebamo niti mir, niti bilo šta drugo tražiti osim u sebi. Da kažemo, mi možemo da idemo na bilo koje mesto, kao što je otac Lazar rekao, i u Ameriku i tamo i ovamo, mi u stvari samo bežimo od onog što u stvari jesmo mi. I to možemo naći jedino tako na nekom mestu koje u stvari jeste ispunjeno blagodaću Božijom. U ovom slučaju manastir Gornjak, manastir Tumana i tako da
da kažemo, to u stvari jeste suština jednog života. To je, što bi rekao Sveti Serafim Sarovski, za dobijanje Duha Svetoga. Tačnije, postati taj duhonosni čovek koji će sutradan moći te plodove da prinese Gospodu. I to prinosimo na svetoj liturgiji sebe i svoje bližnje i celokupnu prirodu. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Halo. Poštovanje, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Prvo svima pomoz Bog. Bog vam pomog. Pa evo, ja hoću da kažem da sam u veri od kad sam rođena. To je bilo vreme komunizma, ali moja mama bila veliki vernik, tako da nas krišom, onaj, mene i brata, znači ja sam rođena 57. krišom smo kršteni. Onda poslije kad sam se ja udala sam se, nije se isto smelo krštavati, ja sam isto svoju decu krišom krstila. Tako da nisam od juče u veri, a mama mi je bila jako pobožna, obilazila je manastire, tumane, kad se nije ni znalo za tumane, ona je tamo odlazila jer moj ujak je živa u Golubcu i onda je obilazila te sve krajeve tamo. Ali šta hoću da vam kažem, meni se mama upokojila 5. augusta prošle godine. Dobro. I mi smo tada uplaćivali, jer to je bilo njeno, samo kad se ja upokojim, nemojte mi ništa, uplatite molitvu, najmanju sveću od čistog voska mi zapalite, ništa drugo nemojte. I to je meni ostalo u glavi i kad se to desilo, mi smo plaćali slance i sve to i ajde, idemo u preobraženje. Otišli smo u preobraženje, no očekujući apsolutno, mislim, ono, da platimo sve, uplatili da se čita. I sad ja sa sinom i sa rođakom izlazim iz preobraženja. Bilo je onako hladnjikavo vreme. Oni su, pošto sam ja malo matorija, onaj, deca su išli ispred mene, ja iza njih. Oni su već došli do kola i tek odjednom kao šta je sa mnom. I oni se okreću i kao, pazi, ptica ti je na sred, nemoj da je zgaziš. Mi smo prošli, ptice nije bilo. Mora da je pala od nekud. Ja prilazim i uzimam, to je bila lasta. Ja sam videla, nije vrabac. Ne znam kako vrabac, meni je to ličilo na lastu. Ja lepo uzimam u ruke i ja je prislanjam na obraz i počinjem da plačem i kažem, ovo je moja mama. A sin kaže, možda ti je, mi si tata upokojio. Kaže, pa možda ti je tata, a upokojio mi si suprug. Kaže, pa možda je moj tata. Ja kažem, ne znam, ali nešto jeste. Ptica nigde nema, ali odakle se ptica stvorila, ne znam. Kaže, ona je tu negde sa nekog gnezda pala, povređena je. Daj da vidim, ja kažem, nemojte da dirate. Ona je tako gledala u mene, u mog sina, u tu rođaku. Ja sam nju držala 10 minuta. Ona je meni mazila obraz, ja nju, ja plačem. Ona nas sve u krug gleda i sad sin kaže, mama, hajde, više mislim odnesi, ptica je povređena, spusti je ovde na kapiju. Ja prilazim da je spustim, ona je tako meni izletela iz ruku. Jasno, hvala vam puno što ste se javili. Ja, ključne reči je... Znači, resti. Nisam otišla da bi ja tamo nešto videla, razumim. Ali ja mislim da se meni moja mama
da se meni moja mama ona javila u vidu te ptice. Gledajte, uteha, tu je, uteha je ovde ključna reč. To je odlazak u bilo koji manastir. Hvala vam puno i na ovome što ste ispričali i što ste se javili. Uteha je nešto što se traži u manastirima. Najčešće se ide ne da bi se zahvalili, nego da bi tražili baš utehu. Uteha, videli smo i u manastiru Tumane, bolesna deca, bolesni stari ljudi, ostavljeni, traže to. Ali ajmo na moment da se vratimo na majke. Sada ćemo čuti gospođu Ljiljanu Plećević, majku oca igumana Dimitrija. Danas su isto trebala dela. Mnogo naroda, trebalo se poslužiti, stići. Ovu gospođu sam nekoliko puta sreo, upravo nikad reč njoj nisam čuo, uvek je radio. Danas je me zamolio da nam govori. Prvo, da nam se predstavi. Pa ja sam Ljiljana Plećević, profesor na Visokoj školi u Aranđelovcu, po osnovnoj struci veterinar, radila sa životinjama, sad radim sa decom i jedni i drugi zahtevaju pažnju i ljubav, što je najvažnije u životu. Trčite, danas ste trčali da sve uslužite, hvala što ste izdvojili vremena za naše gledalce. A šta kažete o vašem sinu, ocu Dimitriju iz manastira Tumane? Šta kažete njemu? Ja vidim da on nestaje. Mu kažete nekad, sine, razmisli malo o svom zdravlju. Pa kako reći njemu da stane kad ja nestajem? Verovatno je ugledao se na mene, pa tako radi i on. A i otac Dimitrije je Božije dete. Imao je 900 grama kad se rodio i moja prva rečenica je bila: Bože, sačuvaj ga. Teško je bilo kada je otišao u manastir. Svaki roditelj za svoje dete želi neki drugi put. Ja sam žela za svog sina, unučića i sve ostalo, međutim, Bog je verovatno imao više snage i više volje, a i, naravno, priziv je bio i on je otišao u manastir. Naravno, gde su naša deca, tu smo i mi. Gde je moje dete? Nažalost, ja imam, nije nažalost, na sreću, imam još jedno dete, pa se cepam na dva dela, ali treba stići i imati volje za sve to. Vaša ćerka je isto sa suprugom, ona je mlađa od Dimitrija? Ona je mlađa od Dimitrija 5 godina, imam, ona je građevinski inženjer, imam jednu unuku i daće Bog u maju imat ćemo još jednu unuku i to je ono što nas ispunjava, njegov život u manastiru i njih četvoro, troje i naravno buduća unuka, bit će to jedan lep život. A kako da saznamo u vremenu u kom jesmo, znamo koliki je teret na ženi. Tradicionalne vrednosti su i uvažavale upravo ulogu koju majka ima. Današnje vrednosti koje nam se nameću su takve kakve jesno, no do nas i da biramo. Hoćemo da pitamo, ima primjera još poput vas, i baš kod mladih sada, kako raditi da deca dobiju dovoljno ljubavi, da izrastu ličnosti koje će biti samostalne van svih izazova koji se događaju. Evo, sada šta vi savjetuje vašu ćerku kad gledate njenu ulogu? Ako ja pogledam svoj život, živela sam u jednoj divnoj porodici sa puno ljubavi. To sam pokušala da prenesem i svoje deci, a ćerku molim da svoju energiju i svoju ljubav usmeri ka svojoj porodici, što je i najvažnije. Ukoliko želite da imate dobru porodicu, morate sa decom da pričate. Deca su dobra, a napravimo ih onakve kakvi smo mi. Ako ne pričamo sa njima, ako njima ne posvetimo pažnju, ako ne radimo sa njima, ako oni vide da mi ne radimo, neće da rade ni oni. I to je ono što je u životu najvažnije. Ali ja lično mislim da u ovim zlim vremenima, gde ih vreba zlo na svakom koraku, treba sa njima mnogo pričati, slušati ih kad oni pričaju, opraštati im kad pogreše. To je ono što je najvažnije. Moja deca su uvek mogla meni sve da kažu. Mene je nekad bolelo to kad su pogrešili, ali nikada ih nisam kinjila zbog toga. Pokušavala sam da ih samo usmerim ka pravom putu. I nadam se da sam u tome uspela. Šta muči mlade duše? Predajte na višoj školi, ko je to uzrast otprilike? Pa to su momci i devojke od 19 godina pa naviše. Mlade ljude muči usamljenost, iskreno da vam kažem. Fali im ljubav, fali im pažnja, fali im razgovor i fali im dobro usmerenje.
Ja nikada nemam sa studentima problema. Ja njima kažem idemo deco da čistimo, oni idu sa mnom da čiste. Oni krenu na ekskurziju, spakuju se mlade kolege, oni kažu mi nećemo na ekskurziju ako ne ide profesorka Plećević. Ne zato što ja sebi sad dajem neke velike epitete, nego zato što s decom treba umeti. Treba ih saslušati, treba im ukazati kad pogreše, treba ih voleti. To je ono što je najvažnije. Ako ih volite, vole i oni vas. Divno, i to majka igumana tako govori. Je li vas obilaze prijatelji, je li vas obilazi rodbina? Da, redovno, ne toliko, ajde sad da kažem, često, ali na nekih 2-3 meseca svrati majka, svrati brat, drugari na smenu, tako kružu. Uglavnom, odnos živi, što je najbitnije. Više telefonskim putem, što je svakodnevnica, ali ovako, kad se vidimo, pa sednemo, pa živa reč, da, nađe se uvek vremena sprem mogućnosti svetovnog čoveka da dođu. Ja u Beogradu nemam baš neku želju da toliko često odlazim, jer draži mi je da ljudi koji su mi bitni dođu u okruženje gde ja boravim, da prvenstveno nad moštima koje čuvamo, koje su nam poverene u manastiru Gornjaku, u vidu svetog Grigorija Gornjačkog, u vidu svetog kneza Lazara i Bože zdravlja, eto sada od 6. maja od Đurđevdana svetog Georgija, da prvo uznesu svoje molitve nad tim svetiteljima, da se malo s njima zbliže i združe, a onda da vide kako je meni zapravo, da u toj prelepoj homoljskoj prirodi provedemo neko vreme, da se sklone malo iz njihove svakodnevnice i samim tim, kada se vrate, osete neku promenu, osete neko osveženje, napune baterije za dalje dnevne obaveze. Sluhu, slava Osu sinu,
dotvori i sluh se osnaži. Ogovori, Oče, slugu svog ublaži. Pomozimom vidu, pomozimom sluhu. Slava Otcu, Sinu i Svetome Duhu. Pomozimom vidu, pomozimom sluhu. I evo ovako, vratili smo se u studiju i šta je sad zaključak? Nije ovo zaključak iz ove emisije, daleko od toga, ali kad krenemo od naših gostiju ili bilo koga, od Caneta iz Party Breakersa, profesora doktora Nestorovića, drago kolege koga pozdravljam i zahvaljujem se, Boška Kozarskog i njegove kultne emisije, mnogo ljudi odlazi, bez ikakvih pritisaka, mnogo ljudi odlazi u naše manastire i ne samo po taj mir ili po da razgovara sa duhovnim, dolaze zato što od vas opravdano očekuju intelektualnu elitu Srbije i meni je drago da jedan profesor, doktor istorije kaže da da, u društvu, u samonasima i u razgovoru sa monasima, koji je lagan, zaista lagan, čujemo nešto pametno, promenimo mišljenje, saznamo nešto. Kao da ste pošli na naučni skup, na naučnu konferenciju gde otprilike preispitate neka svoja predubeđenja, po nešto promenite, saznate nešto novo. I to ne samo od Kaluđera, moram da kažem. Kod nas u našim manastirima okuplja se taj jedan prostodušan naš srpski svet. Kad kažem prostodušan, mislim najpozitivnije. Kao ovi ljudi koji su se vama javljali u emisiju. Pazite, vi ste ovdje imali sada čoveka koji se, evo pored mojih Liparčana, jel, imali ste čoveka koji je slep, koji se javio kao ono u Svetom pismu, jel, da da svoje dve lepte da priloži. Imali ste ovu baku koja je ispričala divnu priču, onako od srca svoj doživljaj i koliko njoj vera znači u svakodnevnom životu. Dakle, nama je tu neophodno kad dođemo da se malo ukrepimo i da popijemo i figurativno i bukvalno te vode sa izvora, da se posavetujemo sa našim duhovnicima, sa mudrim Kaluđerima, ali sa druge strane da čujemo i tu priču običnog čoveka koji je... To je ono što još Dragoš Kalajić govorio, da naša otadžbina počiva na preko 1000 metara nadmorske visine. Sad je otprilike ta naša autentična otadžbina onamo gde nema wireless interneta, gde nestaje asfalt, gde je malo teže doći i teže odatle otići. Prosto možete da oslušnete prirodu, da oslušnete glas jednog autentičnog čoveka, slobodno mislećeg, koji nije stalno zakačen na internet, koji nije priključen na medije, koji svoje sudove ne zasniva po onome što mu se samo servira na televizijskim kanalima, koji je ostao slobodnija, da ne kažem slobodan, ali slobodni. I nije slučajno što je to tako. Ja sam bio nekada u društvu ubeđenih ateista.
da ne kažem bogoboraca, koji kad odu u manastir kažu ne verujem, ali tamo osetim neki mir. Ipak je dakle to Božja kuća. S druge strane, sazidana je na večitim, nepropadljivim temeljima. Pogledajte vi tu državu kneza Lazara koji je ktitor Gornjaka. To je zemlja u kojoj on najpre miri različite struje tog vremena. Možemo da kažemo političke struje, nešto dinastičkim brakovima, nešto nakon sukoba, ali gde on okuplja ono rasuto srpsko carstvo posle Maričke bitke. Gde on vrši izmirenje crkava, dakle, mirenje srpske patrijaršije sa Carigradskom patrijaršijom, budući da su ostale one senke iz vremena carstva cara Dušana, da, posle tri decenije. Gde obnavlja kulturnu delatnost, prepisivačku delatnost pri manastirima, zida manastire, čitava ta moravska škola, moravski stil nastaje u vreme kneza Lazara i njegovih naslednika. I na kraju kreće ta živa duhovna obnova. Sinaiti i Sihasti, vrlo važni duhovnici onog vremena, formiraju se u Pomoravlju, u Podunavlju, u zemljama kneza Lazara. I na takvim temeljima 1379. godine, nakon 379. pre Kosovske bitke, nastaje manastir Gornjak i formira se ta manastirska obitelj, čiju, kako je malo pre rekao otac Gavrilo, čiji blagoslov nose i čiju, s druge strane, težinu mantije nose i sadašnji Gornjački i drugi Kaluđeri. I možda je zato dobro reći, evo sada idu ovi neradni dani, nekadašnji praznik rada, jel, 1. maj, ali u svakom slučaju ljudi se raduju neradnim danima, dva neradna dana, nakon toga ide Đurđev dan i ovo čemu smo govorili na početku emisije, jedan sabor koji će se tada desiti u manastiru, da pozovemo ljude da ne troše i svoj novac i svoje vreme uzalud na neke propadljive stvari. Na sat vremena ili sat i po od Beograda nalazi se pravi komad raja na zemlji, gde drugačije ptice pevaju, gde se priroda preobrazila za Vaskrs, gde je zaista došlo do jednog opšteg vaskrsenja. I neka utroše, ne da potroše, nego neka posvete svoje vreme upravo takvoj jednoj stvari i neka odu u svetinje Braničeva. To je zaista onako moj skromni poziv koji će imati verovatno i skroman odjek. Ali neka vreme posvete tome i neće se prevariti. Dosta nam je bilo pečenja kobasica, roštiljanja, druženja sa komarcima pored reke, pored jezera. Utrošimo zaista, eto, to je moj poziv i neki apel da jedan svoj dan, dva svoja dana posvetimo i istraživanju naše kulturno-istorijskih sveta i konačno naših duhovnih spomenika, naših svetinja, ništa smislenije od toga i za našu dušu korisnije i spasonosnije nećemo moći da uradimo. Sjajan poziv, ja sam sigurna, dakle, sigurna sam da će se odazvati, ali evo sad vas da pitam. Očekuje se od vas da zaista budete intelektualna elita Srbije. Ko sve dolazi, koga ste sve, ja sam sad nabrojala samo lekare, novinare, istoričare koji idu u manastir na razgovore. A videla sam kod vas puno, puno lekara. Šta oni očekuju od vas? O čemu razgovaraju? Pa očekuju da konačno provedu neko vreme sa osobama koje ih neće gledati kao lekara, koji će ih gledati kao običnog čoveka, kao brata, kao prijatelja, bez ikakvog interesa i predrasuda. Jednostavno, manastiri su upravo takva mesta gde vi možete da dođete i da nekom čoveku kojega vidite možda prvi put imate slobodu i potrebu iznutra da ogolite svoju dušu, da podelite svoju muku, da podelite svoju radost, da provedete neko vreme. E tu se rađaju Hristom prožeta nova prijateljstva koja traju posle toga, umeju da potraju i do kraja života. I kod nas u manastir, eto, od kad smo mi tu, moje neko svedočenje je da dolaze i lekari, i sportisti, i estradni umetnici, glumci, i svi su oni u nama, mladim Kaluđarima, tu dobili jednog prijatelja, jednog brata, i oni su od tog prvog dolaska pa svog ponovnog dolaska i svojih budućih Bože zdravlja dolazaka jedna velika gornjačka bratija.
kada dođu, ljudi se onda plaše, a šta da pitaju, a šta da kažu. Jedan od mojih najdražih razgovora sa jednim monahom, ja neću reći ni koji je manastir, neću reći ništa, mislim da nije u redu. Bila sam u jednoj situaciji gde sam se kontinuirano svaki dan sa nekim svađala. Uglavnom vezano za posao i to je prešlo u naviku i onda sam malte ne već očekivala koja je sledeća rasprava i svađa i otišla sam i pitala sam jednog od vaše braće iz drugog manastira, pitala sam ga oče, počela sam da se svađam, delom sam počela da učestvujem u tome, da uživam kada pobedim u toj raspravi i sad onako postiđena same sebe, očekujem neku osudu od njega, a on kaže, ali to je ljudski, kaže, ja sam se sinoć, kaže, sa pola bratije posvađao, isto raspravljao i on objašnjava kako on ulazi u tu grešku, kako on to, i svog primjera mi objasni kako se od toga odstupa i ide na drugu stranu. Jel to može zaista tako da se negde čak i prepoznamo? Koliko god su nam životi potpuno različiti. Pa uvek je tako. Svi smo mi, da kažemo, mi smo obični ljudi kao i svi ostali, mislim. To je ona pouka koju ljudi treba da... Ali mi imamo osjećaj da ste vi u odnosu na nas bezgrešni. Da se vi ne raspravljate, ne svađate. Ja sam se smijala i bilo mi je... Nikad se nisam lepše osjećala. Pa to je nekako, mi smo i... ponekad i duhoviti, mnogo puta i sarkastični i to ima, to nam nikad ne manjka. Svedočila sam, mislim da je. Tako, ali mislim da taj razgovor i toplina jednog prostog, običnog srca može da zagreje hiljade duša, da kažemo. I to je ono što, poruka koju mi želimo da prenesemo, da kažemo, kao isto taj običan, prost svet. Da kažemo, ali mi pripadamo delu to svete, to su ljudi. Nisu tu samo estradne ličnosti ili političari, nego najveći broj ljudi koji dolazi jesu oni koji su možda marginalizovani u tom društvu, ali i Gospod je bio marginalizovan kod jevrejskih starešina, pa je opet uspeo da pobedi ceo svet, mislim, i da vaskrsne posle toga. Tako da trebamo da se ugledamo na Hrista, na Evanđelje, na crkvu, na... Kruna svega toga i cilj i suština i kraj jeste pričešće. To je ono što je, bez obzira da li imamo strah od smrti, strah od ovog ili od onog ili komplekse ili šta god čovjek da ima, pričešće jeste ono što nas vezuje za večnost. I to je ono što je najbitnije i što narod treba da zna. Očekuju se od vas uteha. Ova gospođa koja se javila sa ovom stvarno lepom pričom za tu lastu. Mnogi roditelji bolesne dece u najtežim trenucima odlaze u manastir i mole se da se sudbina tog deteta promeni. Ne dešava se svaki put da se promeni. Ja i pričam sa ocem igumanom Dimitrijem, on mi je objašnjavao saopštim i za određeno dete, desi se da je preminuo, upokojilo se. Kako onda dalje razgovarate sa roditeljima, jer kažu da je ta bol najveća u životu i na svetu? Jel traže od vas? Tu sam mnogo puta razmišljao na tu temu i nikad nisam uspeo da pronađem, osim toga što te ljude mogu jedino da zagrlim i da učestvujem, da kažemo, u toj muci koja ih je zadesila. Čak i na ispovesti, na primjer, kad neko dođe, kad neko ovo, jednom taj da zagrlim tog čoveka, zato što, u stvari, kako Gospod kaže, nosite bremena jedni i drugi, pa nije svima isto dato, nekom je dato teže, nekom je dato lakše, ali mi smo tu pozvani da budemo ti misionari koji će da pomognu, da kažemo, tom narodu da iznese svoje breme. Mnogo puta se i razne stvari se dešavaju baš po Božjem dopuštenju. On možda hoće da ispita nečiju veru, baš hoće da nekog stavi, da kažemo, na test. Ali to ne znači da nas Gospod neće sve spasiti. To je u stvari i strah od bolesti i strah od bilo čega u stvari dolazi od straha od smrti. Da. A taj strah od smrti jedino sa Gospodom pobeđujemo. Tako da kažemo, šta god da se dešava, moramo ga imati tu kraj sebe. Pretpostavljam da ste i vi bili u istim situacijama. Pa jest, bio sam u situacijama i u svetu, kao što sam vam spomenuo malo čas, da sam radio u zdravstvu i tu sam se prvi put onako sreo sa smrću oči u oči. U mojoj bližoj porodici takođe imao sam smrtnih slučajeva, pa sam se nalazio i na toj gubitničkoj strani neke voljene osobe. Ali shvatite, ako
živite život u Hristu, shvatite i da je Hristov put put stradanja i da je On podneo za nas stradanja koja mi ne možemo da podnesemo, ali ako su nam od Hrista dati, znači da možemo i da trebamo da ih iznesemo kao deo svog krsta. Tako da hrišćanski je radovati se, ali hrišćanski je i stradati. Tako da, eto, najlakše je reći iz ugla drugog čoveka, lako će se to izgurati ili dati je krst koji ti sigurno moraš da izneseš. Trebamo se, kao što je otac Gavrilo, saosećati sa drugim čovekom, poneti, probati da ga utešimo na neki način i poneti njegovu muku, ali i objasniti mu da smrt ne predstavlja kraj, da smo mi od strane Gospoda dizajnirani za večni život i da jednostavno moramo imati vere da ćemo u večnosti ponovo biti sa svojim bližnjima koje smo izgubili. A kada vam neko ispriča ovako da je u lasti prepoznao pokojnu majku, ili imate li razumevanja šta njima? Pa da, imam razumevanja i ne želim da ljudima kažem e, vidi, nije to tako ili to je 100% tako. Ako je čovek prepoznao u tom simbolu laste, utehu u svome srcu, ja se iskreno zbog toga radujem, neka to bude tako. Ovo je ono što su ljudi komentarisali za vaš i za manastir Tumane, a to je da tamo sve ide sa lakoćom i u veselju i da stvarno takav izađeš kada boraviš, tako da će se pridružiti profesoru 1. maja. Čuli ste intelektualnu elitu koja će razgovarati sa svakim koji u ovom društvu skrajnut, ima muku. Mislim da je najvrednije upravo to što ste rekli i taj zagrljaj. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Iz programu ste, izvolite. Evo, ja bih svako malo uključio u razgovor. Bio sam više puta u manastiru Gornjak. Bio sam po svim tim ta gornjačka klisura i tako dalje i ovih dana. Međutim, vidim da je to mnogo uznapredovalo nego kad sam ja u neko moje vreme kao oficir bio u tom delu i bio odgovoran za vojsku u Braniteljskom okrugu. I dao bi svaku pohvalu za i monaštvo i napredak uopšte naše vere. A sam bi ispričao jedan događaj. Bio sam više puta i u manastiru u Crnoj Gori u Ostrogu. I kupio sam jedan ovako krst koji je bio običan u ono vreme. Nije to ni radila ni CNC mašina, nego radili su ljudi, mali krst. I nosio sam ga oko vrata više od 20 godina. Kao oficir bio sam na Kosovu i Metohiji i šta može čoveka te profesije da zakači, znači da ostane živ u ratu, da bude ranjen ili da pogine. Ja sam imao tu sreću da sam bio ranjen i imao sam taj krst oko vrata gde mi je metak kroz plećku prošao duž ključne kosti vrata i zaustavio se iznad grkljena. Imao sam nekih 8 operacija, znači pravili su to na VMA, novu vilicu, novo sve i tako dalje, i tako dalje. Međutim, kad sam završio zadnju operaciju, taj krstić, ono, ajde još da vide da nema nešta od metka, ostalo i tako dalje, i taj krstić mi je ostao u džepu od pidžame i kad je on završio tu svu svoju misiju, on je nestao i ja sam u pidžamu predao i on je otišao na pranje, više taj krstić nisam imao, ali on mene i utisak sam imao, znači da je on mene sačuvao. To je eto jedan ovakav epizoda u veri i hoću da kažem da sam sa jedinicama išao po čitavim pratištima, bio sam i u Pakračkoj eparhiji, znači sve živo ove nedaće ovog našeg srpskog naroda sam obišao i svakde gde sam došao u Sećarsko-Liničkom Petrovom selu, bio je badnji dan, tražio sam sveštenik da otvori crkvu, da upali da upavim sveću za zdravlje mene, moje jedinice, svih mojih prijatelja i verujte, sa tog bihaćkog ratišta vratio sam se sa brigadom gde sam vodio istočno-slavonsku i baranjsku brigadu u operaciji prema Bihaću, da sam vratio plus borac jedan više jer se oženio iz Ličkog Petrovog sela. Eto, ja za manastir Gornjak imam sve pohvale i znam i da je ta voda. I dolazio sam i kao oficir i kad je u Braniteljskom okrugu bilo otvaranje eparhijskog dvora,
Ignjatije me je pozvao, jer moja komanda je graničila sa komandom, sa komandom, sa crkvom, eparhijom. I pozvao me braničarski episkop. I ja sam tad kao oficir koji sam bio u Krajini i Republici Srpskoj, počeo sam normalnu službu ovde, došao me svom sveštenstvom, znači, koje je moglo da se skupi pravoslavlja. Ja sam bio sa uniformom i svi su se začudili kako sam došao sa uniformom. Eto. I još evo jednu epizodu. Bio sam i u manastirima dole. Hoću da kažem snaga manastira i vere. Znači, bio sam dole na Kosovu i Metohiji, baš s jednom ekipom iz generalštaba, gde i tad nije u to vreme bilo pojmljivo da idu oficiri. Međutim, imao sam jednog oficira koji je stvarno bio, slični smo tako osobina, i obišli smo sve manastire i to je za mene bilo veliko duhovno nadahnuće na Kosovu i Metohiji. Baš sam mi napisao tamo u Pećkoj Patrijaršiji da stvarno političari, svi koji bi trebali da obiđu i svetinja, naročito na Kosovu i Metohiji, Visoki Dečani, to je nešto impozantno, Pećka Patrijaršija, pa smo dolinom Ibra se vratili preko Studenice, znači to je jedno za mene nadahnuće. Nadahnuće. Eto, toliko bi doprineo ovako lično. Mnogo ste doprineli. Moram da vam kažem, mnogo ste doprinali, posebno kad ste opisali taj put preko Kosova i Metohije i kuda ste se vratili, prava reč je nadahnuće. Mnogo vam hvala što ste se javili. A ta vaša priča o Krstiću, to je taj komad vere. Mi se vezujemo za taj jedan predmet. Obično to i bude Krstić iz Ostroga, iz Gračanice, Brujanica, bude, ali to je nešto što pritisnemo kad se nadamo, kad se bojimo. To je isti onaj pogled koji, ja sam to pomenula, već jednom koji se desio u Turskoj za vreme, tačnije posle zemljotresa, niko nije trčao da vidi gde su mu kola i šta mu je sa stanom. Svi su trčali da vide komu je živ, gledali u nebo, molili se Bogu i kada nađu nekoga, zahvaljivali se Bogu. Tada je sve osim tog neba je postalo nebitno i taj koga su pronašli. To je to. To je nama u nekom trenutku taj Krstić ili Brujanica ili nešto što žene najčešće nose ikonicu u novčaniku i to blizu slike dece ili u istom redu sa slikama dece. To je ta lepota. Možda su nekada bile gusle ili nešto drugo. To je taj komadić koji nam treba. Hvala vam puno, profesore. Dakle, uniforma u crkvi, nama je to 2023. i dalje nespojivo. A zaista nije nespojivo, nego je tako priliči. Uniforma u crkvi, ja mislim i mantija na televiziji. I to nije neka česta praksa da se prosto kaluđeri pojave u jednoj emisiji. Ja zaista moram da se i vama zahvalim, pre svega ocima koji su pošli ovde iz Gornjaka i gospodinu Goranu, kog isto mogu da kažem da pripada ovom svetu koji se javlja u emisiju. Ja mu gledam ruke sve vreme, moram to da kažem. I prepoznajem posebnog čoveka. Ali hoću da kažem da je njihova mala žrtva da se ovde pojave i tekako važna, jer smo se mi nekako odučili od toga da decenijama se živelo na neki način, kad vi vidite duhovnika, da se naši ljudi uhvate za dugme. Episkop Hrizostom Vojinović Braničevski, kog su pominjali, je grdne muke imao u Braničevskoj eparhiji posle Drugog svetskog rata. U nizu sela bio teran, zlostavljan, ponižavan, ali ipak izdržao sva ta poniženja i održao taj jedan mali oganj. To je ono što je možda negde i bila glavna misija crkve kad ste za početak pitali o Kosovskom zavetu. Da se zadrži taj jedan mali žar u ognjištu i da se on nikada ne zagasi. Da se taj plamen jednog trenutka, odnosno taj žar preda potomcima i da se on jednog trenutka pretvori u plamen. Zaista se tako desilo. Da nije bilo crkve, njene misije, njene uloge za 400 godine i 450 godina ne bismo mogli da vraćamo za Kosovo Kumanovo. Crkva je taj zavet održala. Onda u vremenu komunizma došlo je do izgradnje novih vrednosti, da tako kažem, nove hijerarhije vrednosti. Uspostavljena su neka druga shvatanja, druga verovanja i crkva je bila potisnuta. Srpska crkva je teško stradala u komunizmu. U komunizmu je srpskih sveštenika bilo i od komunista ubijeno više nego čak od ustaša. Pogotovo u Srbiji su stradali više od Nemaca srpski sveštenici.
prijatelj. Više od komunista nego od Nemaca. Potom se to vreme bezverja, vreme potiskivanja crkve, ali ne samo crkve, nego i svih tih vrednosti, ono je potrajalo decenijama. I trebalo je vremena da mi na neki način dođemo sebi. Hristoljubiva vojska, hristoljubivo vojnstvo za koje se sada često molimo na liturgijama, da ono ponovo nekako da se te vrednosti pomire. I nigde naša vojska nije polazila u pobedu, pa od Kosova do današnjih dana, bez da smo se molili Bogu i da se naša vojska pričešćivala. To ju je s jedne strane donosilo junaštvo, donosilo je pobedu. Ali s druge strane, taj živ odnos vojske prema svetinjama znači i čojstvo. Dakle, i onda kada si u pobedi, kada si u snazi, ne uznesi se i ne počini zločin, ne počini nešto što je suprotno i u suprotnosti sa tvojim hrišćanskim vrednostima. U tom smislu značajno je, mislim, što se i ovaj gospodin javio, eto, sa ovom emisijom ste vi doprineli na ovom našem medijskom nebu da se jedan novi impuls uspostavi. I pogledajte kakve ste reakcije izazvali. Kakvi se ljudi javljaju. Kao da je ljudima to potrebno. Mi smo u vremenu kad nam dan počne uz crnu hroniku. Počne nam dan tako što čujemo gde je neko usmrtio svog srodnika. A znamo da bi kudi kamo bila gledana neka bela hronika. Gde bi nam dan počeo uz dobre vesti. Ali ne meri se sve rejtingom, jel? I pokazuje se da nam je i to neophodno, da čujemo i neku drugu vrstu priče, da čujemo neku drugu verziju događaja, neku drugu interpretaciju. Našim ljudima je to nasušno potrebno. I ono, time bih završio, da sad ne uzimam previše vremena, ali ono na što ste skrenuli pažnju kad ste pitali oca Lazara i spajali medicinu sa crkvom. Potreba nam je lek za telo, ali nam je neophodan i lek za dušu. Ubismo se tražeći lekove za mladost, za dugovečnost, u različitim algama, recepturama, sapunima i sve to je li i poželjno i nemam ništa protiv toga. Ali naš lek za besmrtnost, za dug vek, za isceljenje jeste i sveto pričešće, nego jeste sveto pričešće i odlazak na Božiju službu i da onda skratimo san ako je potrebno nedeljom pre podne za jedan sat, da odemo, da uzmemo i taj lek. A kad je nova godina, o tome smo pričali u pauzi ovde snimanja, otac, Bože pominja smo ga, koji je čuveni sada ruski propovednik Andrej Tkačov, govori o tome šta može da bude novo u novoj godini. Nije nama nova ni ruska salata, ni pečenica, sve mi to imamo. A to se dešava u vreme božićnog posta. Vremena kad bi trebalo da strogo postimo. On kaže, hajde malo unesemo neku inovaciju u svoj život, neku novost. Pa da odemo za novu godinu, iako će svi da nas gledaju kao potpune ludake, ali da za taj doček nove godine noćimo u manastiru. I da se pomolimo Bogu da nam bude početak nove godine u jednom novom znaku i da tu zaista unesemo jednu novu dimenziju. Sviđa mi se. Moram da vas vratim za pet rečenica unazad. U razgovoru sa generalima, komandom srpske žandarmerije, došli smo do nekoliko snimaka drilova žandarmerije na koju mi mnogo polažemo. To je jedna posebna vrsta momaka, poseban način života. Međutim, kada su oni na tim najtežim vežbama, uvek ih prati muzika Hriste Bože raspeti i sveti. To je bila himna, da. Koliko? To im je i himna. Oni to uzvikuju i kada im je fizički najteže i kada su u vodi do zuba s teškom opremom, ponavljaju i to je neka vrsta maltene hipnoze. Koliko vi, i to je osuđivano, ali po meni je unos jednu dozu neverovatne sigurnosti, prvu ispravnost onoga što rade, u njihovu mentalnu snagu, u tome čemu te jedinice služe, odbrani srpskog naroda. A vi nam recite... Gledajte, da ja sad, pošto sam ja iz ove generacije koja nije služila vojsku, da sad ja ne pametujem našim komandantima koji su se borili i u Krajini i u Republici Srpskoj i na Kosovu i Metohiji. Imate divne naše, pomenuli ste policijske, ali i generale naše vojske. Ja ne mogu da zaboravim onu pesmu generala Simovića kad on peva komitsku pesmu. I čitav niz, sad bi se ogrešili ako krenemo da nabrajamo jer nekoga bismo zaboravili. Ali ono što je tu važno da kažemo, imate onu zakletvu naše mladih oficira koju često prenose i televizije uživo, jeli? Kako isprazno zvuči onaj pozdrav zdravo, vojnici zdravo? I
Razmišljao sam često o tome, zar nije konačno došlo vreme da nam se vrati šajkača u našu vojsku i da to bude, one negde kod oficira je to negde, kapa je stilizovana. Jeste, šapka je stilizovana šajkača, ali da vratimo šajkača u našu vojsku, to nikoga više ne vređa. To je simbol naših pobeda i 912. i 13. i 18. Nemamo čega tu da se ustručavamo. I konačno, kad je ta zakletva, neka bude pomoz Bog, pa da čujemo ono gromko, Bog ti pomogao. To bi bio početak i vraćanje smisla početku tog našeg vojevanja i ta naša hristoljubiva vojska bila bi vojska koja bi, ubeđen sam, još više podsjećala na onu pobedničku srpsku vojsku, a mi se valjda u Srbiji ne bojimo 2023. godine srpskih pobeda. Ne bojimo se, ali to da nikoga ne bi uvredila šajkača u srpskoj vojsci, možda bi baš po tome ko se uvredio prepoznali koga treba da prepoznamo. Ajde da uključimo gledalaca. Dobar dan. Ne mislim u zemlji, nego i regionu. Halo, dobar dan. Beskrajno sam vam zahvalna za sve emisije ovakvog tipa. Ali ova današnja... Ovo je stvarno čaša vode sa izvora. Ali ova današnja je posebna. Jeste. Ja se toliko radujem kako vi to umete lepo, suptilno ljudima da date od sebe. Vi ste puni ljubavi, puni neke energije. Svaka vam čast za ovako šta, i neka i ovo moje javljanje bude razlog i motiv da vi to radite i dalje. Sigurno ćemo raditi. Ja se sad ponovo posebno zahvaljujem ocima koji su danas odlučili da dođu. Profesor je u pravu. Dakle, videti mantiju u studiju nije često, a treba da bude i to. Upravo na televizijama sa nacionalnom frekvencijom u gledanosti ovakvih emisija se vidi da su ljudi žedni. Žedni toga i normalnog razgovora sa njima. Dakle, ne nekog za koje je potrebno bar dve godine teologije ili bilo šta slično. To su naši ljudi, to je naša intelektualna elita i ovaj način da se i oni približe ljudima i da se ljudi približe njima. I stvarno mislim da srpski manastiri treba da budu mesta okupljanja. Jeste. Ja moram da vam kažem, ja sam inače nastavnica maternjeg jezika u penziji i nismo smeli to da radimo. I u poslednjim godinama moga rada jedna učenica mi je prišla i rekla: nastavnice, ajdemo da upalimo sveću. A ja sam pošla da me drugi ne vide. A ja sam joj rekla: ti ćeš da mi kažeš, pa smo se posle smejali. I tužno je što, ali znate šta, ja sam svojim učenicima usadila ljubav prema životu i prema ljudima, a to je vera isto. Isto. I prosto sam ponosna na ljude poput vas koji to tako čine za jedan veliki auditorijum. Samo napred, Jovana, svaka vam čast. Hvala vam od srca, evo i profesor je primetio koliko veselja u glasu. Čujete glas kao da vam žena kaže svakom rečenicom: Hristos voskrese. Jel da? Toliko radosti. Vi sad živite u okruženju ovog manastira Gornjak. Kakav je to život? Evo, pričali ste nam o mati, kao što bi ja pričala o nekoj mojoj staroj strini. Potpuno ste isto pričali kakav je sve period prošla, kakvog je zdravlja, koliko godina ima. Jel vi zaista živite sa monaštvom toliko blisko? Da, mnogo blisko, mnogo blisko. Kad je god trebalo, mi smo bili tu uz njih, uz majku, tako reći, a tako sad i uz ovu novu bratiju. A kad je najviše trebalo? Pa kako da vam kažem? Kad je god trebalo, tu smo bili. Znate kako? Najviše treba pomoći u manastiru oko letine, kad se letina skuplja za stoku, za ekonomiju. Tad je majci najviše bilo potrebno pomoći. Sve ovo ona to nekako mogla da sebi da priušti, ali za letinu nikad nije mogla sebi da bez pomoći ljudi da to pomognemo, da pomognemo koliko god možemo da spremimo letinu, jer ona je imala veliku ekonomiju, to je trebalo da se spremi za hrana, za stoku, da bude zima sigurna. Tamo su zime kod nas oštre i teške, jake, mora da budeš spreman za zimu, što se tiče i stoke i samog sebe. I za sve nas morali smo da spremimo što trebalo za zimu, pogotovo za manastir. Kakva je ekonomija sada u manastiru? Pa sad, nažalost, nemamo ništa od stoke, ali dok je majka bila na svojim nogama i mogla je, i bila je njena svita pored nje što se tiče sestara, dosta smo imali stoke. Bile su to 10 krava, bili su to 100 ovaca, bili su to nekoliko koza. Bilo je to mnogo velika ekonomija nekada kad je bila sestrinstvo sve oko majke njeno. Jeste odlazile u selo? Jeste se družili sa sestrinstvom?
Pa jesmo, mada majka nije toliko. Imala je njene određene ljude sa kojim se družila i kod koga je išla. Nije ona to, bila je čvrsta majka, nije ona stroga. To stroga, da, nije ona to tako tela da, da, što se kaže naš narod, da luta od kuće do kuće. Znalo se njeni ljudi koji, kod koga ona dođe, sa kim popriča, šta joj treba dođe i to je to. A koliko ste sada, sada dolazi mlada bratija, došli su u stvari mlada bratija. Hvala Bogu. Koliko, hvala Bogu. Koliko ste sada sa njima bliski? Sa njima sada razgovarate češće nego dok je bilo sestrinstvo tu? Sad smo još bliži. Sad smo još bliži. Nama je toliko drago, ne samo meni, nego svim tim majkinim ljudima je toliko drago što su oni tu pored nas, što oni mogu sve to sad ponovo da pokrenu. I tu ekonomiju, i crkvu, i evo gradimo nov konak koji nismo imali. Mi u starije vreme, dok je majka bila kao igumanija i sve ove druge majke, nismo imali tako veliku salu da bi primili goste, taj broj gostiju. Nego smo uvek to delili na dva, tri dela, pa se to razvlačilo tamo vama. Evo sad nova bratija krenula sa novom salom koja možda sutra dan primi 150 ili 160 ljudi. Stvarno smo presretni što su oni pored nas, bit ćemo i mi pored njih. Koliko god možemo, mi će da pomognemo da se to izgradi, da se to obnovi, da sutra dan kad bude slava, kad bude proslava, kad nam bude došao vladika, da ima gde da sedne, da budemo svi skupa, a ne da se delimo na talove, tako reći, prvo ovi pa oni, kad budemo seli svi sa bratijom, to je jedna milina, da imate tako salu veliku. Milina je što vas ima toliko pa da morate da se delite, da vam treba tolika sala, to je prava milina. Hvala Bogu, sad smo uz našu braću. Ajmo da pojasnimo ljudima gde mogu da pomognu, koji su planovi da bi ovo primilo sve te ljude koji hoće da budu sa vama. Pa evo ovako, pozvao bih ovom prilikom sve ljude dobre volje da se uključe u ovu manastirsku obnovu, da ispišemo jednu stranicu nove gornjačke istorije. Kao što smo mi došli, draga braća i sestre, na plodove nečijeg rada, na mesto u koje je uložena viševekovna žrtva, ljubav i predanje, hajmo i mi da ostavimo nekim novim naraštajima koji će tu sutra dolaziti da ukrepe svoju dušu i da pronađu svoj mir i plodove nekog našeg rada. Trebamo biti svesni da smo mi trenutno tvorci jednog istorijskog momenta, ne samo za manastir Gornjak, nego za srpski narod. To je prva zadužbina svetog kneza Lazara, da tog svetitelja i velikog vladara suverenog nije bilo. Mi danas možda ne bi postojali kao srpski narod. Moramo da radimo, znači, kroz izgradnju svojih svetinja moramo da radimo i na očuvanju identiteta našeg naroda. I pogotovo želeo bi da se uključimo svi zajedno u ovu obnovu, da pokažemo da nismo tu samo kada igramo kao nacionalni tim u fudbalu ili u košarci, iako i to zaista podržavam, nego da se pokažemo kao pravoslavni hrišćani i da nastavimo da hodimo stazama naših svetih predaka, da krčimo staze Svetog Save, carskog sina koji je podigao zadužbine koje su ne prošlost, ne sadašnjost, ne budućnost, koje su večnost. E tako, hajmo zajedno da obnovimo i ovaj naš sveti gornjak, da i on bude jedna blistava večnost. A kako to možemo uraditi? Možemo, znači, uraditi u sklopu samog manastira, dolaskom, javiti se bilo kome od nas, bratije, koji tamo boravimo, ostaviti svoje neke dobrovoljne priloge u manastirskim prostorijama ili u samoj crkvi u kutijama koje su izložene. Obnovu možete pomoći putem sajta www.manastirgornjak.rs. Tu imate instrukcije za uplate putem dinarskog računa, deviznog računa, PayPala i Postneta. Dostupne su i sve instrukcije za plaćanje iz inostranstva, tako da ja znam da ova vaša emisija ima širok domet. I Zidamo, gradimo i želim da pozovem i sve vernike, ali i ljude koji osjećaju potrebu da budu deo ovog istorijskog momenta za naš narod. Neka nas kontaktiraju putem telefona. Kontakt telefon manastira Gornjak je 012-764-2231. U svako doba dana tu je neko da vas
prihvati, da vas sasluša i da budemo zajedno jedan Hristov tim. Hristov tim. Ja sada moram da ispašću neki težak kritičar ili namćar i tako dalje, ali je činjenica kroz ove emisije i ništa van emisije da se deca leče SMS porukama, da jedan broj dece koje su u tom problemu, da se iz budžeta zaista izdvajaju pare i za nacionalni stadion i za fontanu, a da ono ko se leči, da ono što se gradi i da one kome se pomaže iz emisija Posloručka ide iz kuća, od gledaoca emisije Posloručka, tačnije od običnog naroda, nas smrtnika, stalno izbegavam to običnog čoveka i običnog naroda, takav čovek i takav narod ne postoji, a najmanje smo mi to, ali ne nalazim nikako drugu reč, pa ćete mi oprostiti. Želim da učestvujemo da se kažu, kao što je 1379. počela izgradnja manastira Gornjak, da u istoriju uđe, a onda je 2023. godine narod, vernici, su pokrenuli i napravili u svom manastiru Gornjak ono što im pripada i što im treba i što će da ostave svoje deci. Konak, boravište, sala gde se narod okuplja oko prave stvari i oko pravih ljudi. Od srca vas pozivam, dakle ovo nije apel na vladu, ovo je najmanje što tražimo su pare iz budžeta, nego onako kako lečimo decu, onako kako smo podigli Tumane, da 2023. krene u uspon u podizanju daljih delova manastira Gornjak. Od srca vam hvala svima na današnjem učešću i na putu koji ste prevalili. Ostanite uz Happy televiziju u nastavku Telemaster i Aleksandra Brčića. Mi se vidimo sutra u 10:03. Prijatno.